Više GO30 jubilarac, tako da smo, kao što onda i Doliko je, s obzirom da je onako jedan mali jubilij danas spremili nešto onako interesantno i drugačije i novo, daćemo knjige naravno kao i dva prethodna slučaja, dve prethodne emisije, ali ćemo zato i u kasnijoj fazi, ovo je moja greška, ovo sam ja pustio ovaj ton, sad ćemo to da sredimo, kao je obično kad ide live, ali ćemo zato uh, da vam, uh, kako bih to rekao, usedimo jedan virus, ali ne ovi ovaj odretni što nas maltretira već ovi ovaj, dugo, nego jedan uh, uh, virus koji, uh, ako ste veliki ljubitelj tenisa, će vam svakako veoma, veoma prijeti. Ja se neću da kažem šta je tačno u pitanju, to ćemo kasnije u drugoj fazi emisije, samo ću da kažem da je reč o jednoj aplikaciji. Tako da, eto, ništa ne boli, ništa ne košta, a uh, mnogo ćete uživati iz nju, verujem e uh, gost. Gost je e uh, godnočno prvi put otkako radimo Višnja je gost koji je mnogo mnogo lošiji u tenisu i od Ivana i od mene. <laughs> to je Saša ozma. Sale. Dosta nesrećna analogija za start Viško, to moram da priznam i odmor da kažem da sam očekivao ranije ovu pozivnicu, ali izvodili ste se time što je na jubili. E uh, ja zovem, ja zovem Ozma i kažem um, Desi, šta radiš u ponedeljak? Kaže, što ćeš da me zoveš u Višengo? Rekao, hoćeš? Ja, u petak, da reš? u petak. Dobro, da. Ovi, kaže, rekao, mogu da dođeš? Može da dođeš, kaže, ovi, pa bilo bi glupo kada me nove došle da vas ja ispalim. <laughs> Tako da, mislim da bi zaista bilo bez zeze. <laughs> da Sale kaže, ne mogu, imam nešto da radim. Sale, što ne igraš te tenis? Pa igrao sam ovaj, nekada davno u TK Ventoris u bloku 70, sada evo besplatna reklama i za moj blok i za taj teniski klub ni kao klinac zapravo nisam bio loš, a onda kada nisam uzeo pet godina reketu ruke, onda sam igrao sa jednim dečkom koji očekivao onako baš dobru borbu protiv mene i spremio se, došao u oprem i ono iznajmili dva sata i onda me je ubio recimo 6-1, 6-2. I čak i njemu bilo glupo. I onda od tad sam, pa možda, 3-4 puta godišnjim sa drugarima iz kraja i to je to. A znaš kakav je odnos između Ivana i mene, head to head, posljednja dva meča? poslednje dva metra. <laughs> da. Uh, Ivana nema. Ivan je, Ivan je genij. Ivan je opet u kabini. Ivan radi Čilića i Ože Aljasima, koji su valjda sada evo tu negde pri kraju. Uh, evo, da, uskoro će biti kraj, verovatno. Evo, Ože je spasao neki meč lopte i mogu da zamislim kada bude došao onako usplahiran i sad ovaj, oznojan kako će da bude. Znaš ti Ivana kad nas onako ovaj, zažari sad? A ja i primećujem da je ozbiljna greška što sam došao u džemperu. Uh, da, ovde bude malo toplo, ali bit će još toplije kad te malo provučemo kroz šake, što vi rekli. Ajde, ajde, seti se šta sam rekao pre emisije. Rekao si pre emisije gledalcima da ne postavlju ozbiljne pitanje, samo, za, samo za vitlancije. Da, šta ako sam rekao. uh, Oz, uh, ajmo prvo, prvo, malo da, da, da prođemo kroz uh, ove uh, aktuelnosti, mislim, Pariz je sada, evo, uh, krenuo i pored toga što ne znam, mnogi onako, kao nije Pariz nešto posebno, međutim, Pariz je jak kao i uvek ove godine, jer, ok, nema trojci iz prvi pet, ali je zato sedam iz prvi deset. Dakle, svi su, osim Novaka, Rodgera i Tima, svi su tu. A Pariz znamo da uvek ove, trpi zbog tog kalendara i da jako često ove, imaju običaj da ga, da ga zobiđe najbolji igrači. Prema tome što se mene tiče, ovo je Pariz kao i obično. Sasvim legitiman Masters turnir, meni je zapravo možda čak i interesantniji nego nekih prethodnih godina, baš zbog Nadala, koja je tu u toj najavnoj konferenciji izjavio da bi upravo to što si reka on dolazio po pravilu potrošen i nešto se zna, ako se nešto zna o njegovoj karijeri, to je da pri kraju sezone nikad nije bio svoj, nikad nije uzeo ni ovaj završni Masters, ni Pariz i rekao je da baš u tome vidi svoju šansu i to je nešto što ću ja najviše i najtemeljnije pratiti ove nedelje. Pa evo, uh... Otvaramo se. Krajinović mu je sklonio sa puta <laughs> Lopez. Ne, ja sam danas morao, baš sam pričao o tom, ja sam morao danas da sredim napišem jedan lejan blog. Toliko me Fić iznervirao, ja zaista obožavam ga i kad je bio tu i, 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 pričali smo, ima moje baš onako simpatije zbog tog neverovatnog talenta koji ima. On može da igra toliko dobar tenis da to nije normalno i onda izgubi ovakav meč danas. Ključna reč može, da, ali evo, sa ovom je četvrti poraz u nizu, I znaš šta, malo me, pročitao sam tvoj tekst i onako vrcav odličan koji uvek ti znaš ono, u malo reči da kažeš mnogo, ali primetio sam da je bila jedna, jedan napredak kod njega u poslednje vreme, ajde da kažemo poslednje godinu i po dve, jeste taj što ne, ne pada baš u ovakvim situacijama. Recimo u Hamburgu, onda proti Zvereva, kad je isto ispustio meč, na kraju jeste izgubio, ali nije to tako izgledalo. Sad protiv Raonića isto u ovom Cincinnatiju, Imao je meč loptu u drugom setu i onda je bio konkurentan treći set, isto je mogo onda dobi Ali očigledno, eto je ova 2020. godina i nekako mi je delovalo kao da mu je svega preko glave i onda je tako pustio niz vodu, a i stvarno je nerealno šta je izgubilo. Eto šta je izgubio dve nedelje u nizu, imamo da da neko vodi 5-0 u taj brejku i izgubi, izgubi set i meč. A, to se desilo dva mil puta. Milman pol. Da, uh, i... Uh, uh. Dimitrov, koga je pobedio Dimitrov sad u Beču u četvrfinalu? Cicipasa. Cicipasa, Cicipa. isto. 5-0 je vodio prvom setu, da. izgubio set 7-5 i on je dobio meč, da. Tako je, dobio meč na kraju. Uh, znaš čiji su tekstovi, čiji či su stihovi na kraju što sam napisao u blogu? Da vidi se da, da ne znaš ko ti je kačio tekst. Uh, pa znam, nego da li si znao koji je, čiji je, čiji je ovi... Pa jesi video, video klip na kraju tekst? Nisam. Nisam, nisam, nisam pogledao uopšte na ovoga. Šta si stavio nešto odazre, a? Pa stavio bravo, sam to pa Bravo, bravo. I ti, bravo. live, live u, u Somboru 87. Bravo, majster. Mišli da neće Johnny da te tuži. Evo, <laughs> kad bude ako, čuo Holandi da a, si pustio. Ako ima na popularnom Zoot <laughs> Jubu, onda je fair game. <laughs> e, a ostalo, ostalo u Madri... U Božem Madridu, u Parizu. Uh, biće, biće, biće velika. Evo sad gledam ovaj žreb. Uh, ja očekujem da za razliku od ovih turnira koji su bili malo ovaj, sada pre Pariza, gde je bilo stvarno mnogo iznenađenja, da će sada biti vrlo, vrlo, ovaj, onako, da kažem, uh, u znaku favorita i očekujem da će na kraju da budu baš ovi najbolji, jer su se svi žele tenisa i svi žele sad u baš onako ozbiljnom ritmu da se oprste od godine, plus ovi što naravno i dalje jure London. Pa, mislim da je za London relativno čista situacija, da će tu Švarcman ići da Beretini i nema, nema neke velike šanse ali nisam siguran da bi se saglasio, zato što i baš ako si, ako si gledao Cicipasovu konferenciju pre turnira, on je rekao da je mnogo psihički naporno. I sećam se kad sam s Jankom razgovarao za intervju jedan, na početku ovog, između Cincinnati i US Open-a, da je rekao, ok, sad, kao svi su željni tenisa, ali ajde da vidimo kako će da izgleda deseta nedelja kad su u karantinu i kada ne mogu da mrdnu. Tako da ne znam, mislim da je, mislim da je jako teško prognozirati apsolutno bilo šta u ovom trenutku, mislim da bi naravno i organizatori i mi bismo voleli da, da dobijemo najjače moguće mečave na kraju. Ali da, vidi i outsideri da outsideri kao... su umorni, isto. Jesu, jesu, ali nekako mislim da... Evo Đoković, da li mu se ikada desilo da... Mislim, on je znao da tempira formu da na nekim turnirima, ajde da kažemo, ne izgleda dobro zato što čeka neke veće turnire, ali kada je već na terenu da onako izgleda, ja mislim da on nisam vidio u životu. Iskri. Ne, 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 to, to, to... A, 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 I to mi je bio, pa, i, i, onda, i ti znaš kako ja umem da budem koloritan kada pratim mečeve i sve to, pogotovo one mečeve do kojih mi je stalo, ali tad onda stane malo i razmišljam, pa stani je, ova, ova godina stvarno luda, ono, probudiš se nekad, nije ti ni do, če, ni do čega nervoza, ono, do maksimuma, i onda mi je nekako bilo i logično, da se tako nešto desi baš sada, baš baš u ovoj godini, ali stvarno Novaka nikada nisam video da da tako odustane. I i eventualno, eventualno sa timom treći set onaj 2017. u četvrtfinalu Roland Garros, ali tu mu je već bilo svega preko glave, i lakta i povrede. A ovo da je on došao do četvrtfinala i da kao ka, ispunio sam cilj, mislim ok, ne neće njemu Beč, titulu u Beču promeniti ništa u životu, ali stvarno nikad ga evo, kažem, znači osim to sa timom možda Baš potpuno mi je šok bio, potpuno sam bio šokiran. Ja, ja, sam u toku a, a, prenosa tog meča rekao da ga nikad nisam vidio da na terenu deluje tako kao da mu se ne igra tenis. Dakle, Absolute. potpuno je bilo. Ja sam odmah našao, i zaista, mislim, on je rekao to na kraju i ti si razgovarao sa njim ono posle meča, ove, rekao da ga je pogodila smrt Mitropolita. Uh, sad uh, možemo da diskutujemo da li to zaista treba Ja da mislim bude... da, nije toliko uticalo, iskreno. I mislim i po njegovom odgovoru i po govoru tela naroda mu je žao i svi znamo Novakov stav prema veri i svemu tome, ali mislim da, da nije toliko uticalo nego... I on, on uopšte nije bio iznerviran. Znači, on kad je izgubio to od tima, a da ne pričam, kad je izgubio čekinata, to je konferencija trajala dva minuta, hteo da pojede sve, mislim, ok, naravno da je potpuno druge okolnosti, Grand Slam turnir, ali apsolutno 1% se nije izdravirao što je izgubio taj meč, a ipak izgubiti od Sonega 6-2, 6-1 na tu njegov, na reputaciju jednog od najboljih tenisera svih vremena i mislim, naravno svima se dešava i apsolutno je i moguće i to i nije problem, ali moram da priznam da mi je bilo žao, I, i ljudi koji su kupili karte, a videli smo koliko je bilo Srba, koliko ga je čekalo ispred tamo dvorane, bilo mi je žao i zbog njih, a bilo mi je žao i zbog nas i zbog tebe što nećeš raditi finale u nedelju. Meni takođe jako. Ja, mi, da, mo, ja mislim da možda nije baš bio previše iskren i da ga je to uh, poremetilo u većoj meri nego što jeste, jer prosto ne mogu da vidim drugo rešenje. To nije on. Dakle, jedino nešto što će iz, iz, iz fundamenta da ga izbaci iz takta, može da doprinese da se on tako ponašan na terenu i da tako igra. Dakle, ako je to samo jedan deo, prosto gde je ono ostalo, Đokovica 20% će da dobije se od njega ili da odigra neki nevjesna meč. Ovi ja sam zasjeti bio... video u njegovom boksu, ljudi ne znaju šta ih je snašlo. Ma ukolo. da, ma da. Bili su šokirani. A, dobro, i... ali mislim da i ne treba toliko pažnje da posvećujemo tome. Mislim, ono, bilo je šta je bilo, evo, kratko smo prokomentarisali, to je to, idemo u London, Kao što je on rekao, zdravije, pravije, mislim da će biti motivisan, iako to neki dovode u pitanje, jer je već obezbedio ovaj broj 1, ali mislim da će biti motivisan, jer on i tamo juri šestu titulu koja bi ga isto izdvojila, mislim u odnosu na Rodgera, on ima pet, da. tako, i I... Ali moram da te pitam samo još, da te vratim na bež za samo još jednu stvar. Uh, izjava koju je dao posle, dakle da je uradio ono zbog čega je došao Beč, što je iznerviralo direktora turnira. Kako gledaš na to? Pa, ne dopada mi se ta izjava. Mislim da uh, Novak je, ako je nešto naučio tokom svih ovih godina gde mu se svaka reč merila po pet puta, čak i ona koja, mi, koja bi drugima prošla neopaženo, naučio je da nađe taj balans da bude iskren, a da ipak bude diplomata. I da, znam da neke strane kolege vole da, vole se šale na njegov račun koliko dugi odgovore daje, pa ono filibasterski, ono, deset minuta da, da ne bi bilo još pitanja. Mislim, to je šala, naravno, Novak, ako je nešto, to je profesionalan, ali ovo me iznenadilo, stvarno mi iznenadilo, mi iznenadilo me i, i bio je iskren, očigledno. I, I ja uop, uopšte ne mogu da dokučim kakva su bila njegova osjećanja u tom trenutku, osim da mi je delovalo kao da se Ić nije iznervirao. Što ipak ako izgubiš, ako osvojiš tri gema protiv Sonega, bar malo, ono, da se iznerviraš da. 20 minuta pa, posle tada, meča. On, on jeste bio iskren, ali kako ti kažem, ne, ne odiš kod devike, kažeš da došli sam po tri bode, znaš. Je li tako? Mislim, tako je nekad bilo. Nego, nego malo tog taktike mora da ima. Ovako nekako nije bio on. Ni dan terenu, ni posle terena ali uh, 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 ajde to što kažeš uh, posećemo pažnju samo zato što je to Novak da. i zato što ali imače mislim bože moj od krvi mese čovjek i i on ima mislim da se razumemo pravo na tako mislim nešto. da si apsolutno u pravu ima pravo i neđe. nije sad to razlog za ne znam koje kritike ali da nije bilo korektno nije. mislim meni kažem prevashodno prema prema ljudima pogotovo Novak koji je poznat kao čovek koji je u svojim najgorim teniskim momentima ja se sećam on kad je izgubio od Vavrinke ono finale 2015. u Parizu, on je smogao snage da stane na interiju sa McInrom, koji nije morao, smogao je snage da se slika sa skupljačima lopti, dakle on koji u nekim takvim situacijama i ja, ono, putujući po slemovima, znam da jedan je od redkih koji čak često i na dan meča, ono, zagrevanje, potpiše posle autogram i tako sve, dakle on ima uvek u glavi tu svest, o promociji tenisa i odgovornost koja ima prema tome. I to mi je potpuno u kolizi sa ovim, sa ovim današnjim poslovima. Palaroletni, samo je palaroletni bilo je, ne mogu. <laughs> ne mogu. <laughs> Verovatno. Pa to je I zato kažem, potpuno ga razumem jer... Ono. Da, o, dobro, Rubljov uzo Beč na kraju. Nema sad Ivana da nam da ovako jednu ovaj, ekspertizu i odu Andreju Rubljovu kako je svoj turnir, ali opasno igra mali kid. Stvarno je postozer. Ja Andreja Rubljova mnogo volim. Ovo, I prvi intervju sa njim sam radio 2015. godine u Parizu, kad je on još bio klinac i ove njegove ruke kakve su sada, to, je, to su nadalovske ruke za ono što su bile tada. Bio je potpuno zbunjen, engleski mu isto bio onako prilično slab, ali uspeli smo, i to je, i to je meni bio, to je bio Roland Garros 2015. kada sam ja prvi put, to mi je bio prvi Grand Slam turnir, pa je meni bilo frka, a i njemu je bilo frka jer razgovara sa stranim novinarom, ne sa ruskim, i imao sam baš, baš njim ono nekoliko, nekoliko dobrih priča uh, na osamnestici, na Wimbledonu. Jel osamnestica gde su igrali Izner imaju? Jeste, jeste. Jeste da. jeste da. E, pa tu, mislim, ti znaš, ali, ali gledalci ne znaju, uh, mesta gde su novinar, gde novinari sede je isti boks gde, gde sede i članovi tima. I ja sam sa drugarom jednim gledao Rubljova prvo kolo, ne znam s kim je igrao na tom terenu, on je bukvalno posle svakog poena se okratao i psovao. Znači, dobio poen izgubio poen. Nešto nevalja na svim. Znači, neka čak ni Nepsu je samo mumla. I meni je to toliko simpatično jer sam ja vidio da je autentično, znači ni on tu ništa glumio. I imao sam još jednu još jednu interesantnu anegdoticu s njim kako prevlačim teren na na zezanja. Uh 2016. sam tražio jedan na jedan s njim u Australiji i odobrili mi. I pazi, ja sam tu isto još neiskusan. I I sad, ne, obično, obično ja snimim te mlade koje neće ovi najveći novinari tad, pa da posle mogu kažem, e, kao kad sam ja radio intervju, snimim ko, ko što je sad bilo s ovom malom šviontek, i uglavnom ja njega trašim i u jednom, i smislio pitanje ono pripremio, i odjednom sjati se, pa recimo pet stranih novinara, i postave mu recimo, pošto sam znao ću dobiti 2-3 minuta, smislio sam pet pitanja, a treba uvek smisliti više, i postavim u četiri od tih pet koje sam ja smislio. I ja sad ono krećem da se znojim, ako jebote šta sad da pitam. I onda tu smišlja i smišlja i srećem, pratio sam ga toliko dugo i ja sam nešto, nešto sam ja mislim da sam uspeo iskreno stvarno Posle, ako bude prilike, pričat ću neke priče da sam ispoj i glup i mislim da ti... To možeš odmah da pričaš. <laughs> Dobro, ali tu mislim da sam se stvarno, da sam se fino izvukao, ali on, kako isto, ovaj, nekako je ponavljaju iste odgovor, iako kunem ti se, znači rekao bi tebi i rekao bi ljudima, nisu bila ista pitanja, nekako je sve to je delovalo pomalo onako glupo i ovaj iz ATP-a nama, poznati, nama Nikola. poznati nama poznati gospodin bio u fazonu kao alo šta ga, šta ga pitaš, kao što zašto ti priča isto i onda je njemu onako malo bilo glupo i tu smo se rastali, baš mi je bio onako gora kuku s ustima, ali eto. I posle toga, mislim da mi je to bio poslednji jedan na jedan intervju s njim, ali da se vratim na to, igrački, stvarno je fenomenalno kako se razvio i me i nije jasno kako on, mislim, ok, njegova tehnika je očigledno, očigledno sjajna, ali ono gde sam primetio najveći napredak jeste, prvo mi je neverovatno da on onolikom snagom forehanda uspeva da bude toliko konstantan, i on, on, ga piči ravnjače, bam, bam, bam. On je meni žestine i žestine nan muški. I onda je, i to je jedno, a drugo, ovi prvi servisi koji su mu ranije izlazili, ovi od 130 kusur milja, to mu sad ulazi. I ne da mu ulazi, nego mu ulazi uz same linije i proraznovrsnio je, ako postoji ta reč, servis i Eto, mislim, on uz Novaka ima najbolju sezonu u, u, u 2020. Dobre, dobro, i ovaj mali Milman je uzao, mali, Milman je uzao Nur Sultan, konačno je uzao jedan turnir i on, neka ishvali Nur Sultan kod da je Wimbledon, ne znam da li se vidi. O, Nur Sultan, Nur Sultan, da. I znaš što kažem ljudi, da je kao Nur Sultan, da je to, pa to je Astana bivša, kako ne znate, menja ime na, saka, ja, na svake tri godine. Menja. Alma Ata. Alma Ata, naravno, ono, to je... A zamisli, jel ti znaš po kome se zove ovaj grad? Po, po nekom Nur Sultanu. Po čoveku koji se zove Nur Sultan Nazarbajev, njihov bivši predsednik. Pa to je u svim, ovim bivšim, godina, u svim ovim bivšim, sovjetskim stanima pa, je ta, da, taj, da. zamisli fola, za, da. za, za 20 godina Beograd bude Alex Andar. za 20? Pa tako, čovek je vladao 30 godina, a ovaj je ovde koliko 10 godina i tako nešto. Pa da je. I... O Bože moj. Dobro, nema Ivana i dalje, mora da traži u Alex Andru uh, Jel ja se javio ili je pa, Ma ne, pa pripostavljeno, otkuda nema a, uh, kaži mi, kaži mi uh, uh, još nekoliko temice imamo koje su trenutno onako baš aktuelne. A, uh, ajde, to je tvoj teren, onako žuto malo, to može da lukiš da skačeš. Moj teren, sramka bilo. Veste, znači, sad znači, ću demonstrativno da napustim studiju. Zverev. Bilo. Pazi, uh, ajde da ti dam šlagvort. Uh, sve to što se dešava oko Saše Zvereva, po meni, je sada zapravo samo Uh, nešto što su iz, maksimalno iskoristili mediji širom sveta, kojima je kao u svakom hollywoodskom blockbusteru potrebno da imaju pozitivice i negativice. Imaš u tenisu Rodgera Federa koji je good guy, imaš Novak koji je bad guy i sad se pojavlja Saša Zvere koji je idealno meso da se od njega pravi sotona. Zato što ali, je Nemac, šta? ali je Rus. Ali pazi, sad Nemac, ali je Rus. Ali da. ko daje to meso? Ne daješ ti meso, daje ga on. Ne, on je znači, kriv, naravno. Ne, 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 ne kažem sad samo za U stori, ovo. U stvari, pazi, zini, ne znamo da li je kriv. Ali ne prosto... znamo da li je kriv, ali uh, njegov pristup, uh, način na koji on razgovara s nemačkim novinarima, taj, taj nivo prepotentnosti je zaista redko vidjen mislim, to mi kažu i kolege, koje, mislim, imam, imam drugara, aj sad da možda ono, neko nekad prevede, više ne znaš na internetu, neću mu spominjem ime, ali je deč koji je ono, strejtaš, mainstream novinar, znači radi za ništa žuto, znači postavlja najnormalnije pitanje, to su takvi odgovori sa visoka. Onda drugo, Juan Carlos Ferreira, koji je, da, jedan normalac, priča, da, da, koji je jedan normalac, koji je tip koji je spreman da radi, nije sujetan, uvek hoće i da stane i da popriča i sve, i kada on kaže, e, ja s ovim ne mogu, vrati. Znači, onda znaš da tu nešto neštima i očigledno nije radan koliko bi i drugo. I jako me nervija što ima taj manir nekada srpskih sportskih radnika gde, gde ti daje odgovor tipa, a što, jesi ti uzeo tri mastersa? Pa nisam, evo ja pitam, pa ti objasni. Naprimer, kao kažu, forehand je slabiji poslije posljednje vreme posljednje Ja baš mislim da mi je super forehand, ono, Napravio 48 neizuđenih grešaka o u drugom udarcu. Servis nije strašno, napravio 400 duplih grešaka protiv Kecmanovi. Znaš, i tako, nije spreman da kaže, recimo, Cici Pas. On dečko ima svoje bubice, nekad ga uhvate za ono što nekad stavi nešto što ne treba na Twitteru i to sve. Ali on, kad mu kažeš, on zapravo te čuje šta si rekao. Ja njega zato mnogo volim. Nije ne odgovarati onim default odgovorima, nego nego te čuje šta si rekao i pokuša da ti odgovori i da ti svoje mišljenje. Da. Može on tu da ti kaže, e, nisi u pravu, nisi u pravu, ja baš mislim da niste u pravu, ali nikad ti neće reći, aj ti kao. Mi znači. novinari, da, jako cenimo kad nas neko sluša, kada pitanje koje postavimo zapravo procesuira i ne odgovara šablonski, kako mnogi rade, naravno. A nije to samo problem, ali evo, ja sam, evo sad iz glave, nisam ni znao da ćemo pričati o zveru, iz glave sam naveo tri situacije u kojima on daje meso da ljudi tako nešto misle o njemu. Možda a ovo sa Lendlom, sad sada što se dogodilo... Možda je sa Lendlom ipak bio pozitivac. To su onako, to je kraš dva titana, ono, naši dva, ali, grozni Ivan i grozni Saša. Naš, ali, ali ovo to... sad, o, to je besprizorno, mislim, ukoliko su ove optužbe tačne, a sad neko da, mislim, nisam sudija, ali neko da bi išao u tolike detalje da opisuje šta se i kako desilo i da izmišlja bez razloga, ja zaista ne znam koji su motivi, ako izmišljam, onda stvarno ne mogu da verujem, a ako ne izmišljam, onda je to strašno, mislim. Baš pa strašno. Uh, si čuo da nešto pucka, da neko stavlja slušalice? Pa ja sam pokušao na, da još nešto... glasnije da pričam nego inače da bih to pokrio, ali... O, desiva nego... Desi go. Desi go! Desi go! Pa čao svima. Ja te... te... Pa šta je to bilo? Agonija u tri seta. Znači Čilić dobije prvi set 6-0 za pola sata. I onda kreće Rasulho. Ali vidi, ceo dan danas u Parizu je bio problematičan. Dobro veče svima, ja ću da, da pozdravim i, i da ne bude, znaš, stalno imamo tu uh, priču da li, uh, u kabini uh, provodimo previše vremena, ne, mečevi, organizacija. Znaš, stalno se ja nešto izvadim na, na, na te neke čudne, čudne okršaje koje radim i zakasnim, izvinjam se ponovo što sam naravno zakasnio, ali eto, još jednom naš opravdanja Libi splet okolnosti. Ajde, ajde, brzo brief. Šta ste pričali Prosti, do sada? Samo da, molim, te, šta što mi je bilo najsmešnije, Prošle nedelje kad je radio polufinala Antwerpena. I ja radim s menom na sajtu. Da se vide ono, ajde, objasnijem. I on bukvalno svaki pola sata onako diskretno ubasi, pa baš sad odužio meč. Dug gem. E, znaš, znaš koliko ti je trajao onaj gem u finišu? 21 minut, osmi gem drugog seta. 28 po ena. Ja nisam Strašno. znao koliko minuta, ali evo, reko, evo Strašno. se doci, rekao sam, dva, dva, treba da, 20 minuta da, gem. Da, 21 minuta. I minut je uživao gem, je u svakom dakle, minutu. Pa to je kad čovjek voli svoj posao. U svakom znači. promašenom prvom servisu. Uh, ništa, malo smo časkali. Znači, malo smo to govarali da. i to je to. Tako Vilić da, posle. I sam propustili ću... smo onu, onu najavu koju sam imao za Sašu Ozma, ali dobro, ajde, nekako ćemo ispucati. To najću pa, način da, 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 ti sad da je da, ako nije kupo. a? Neću tako <laughs> pa najavu. Pa, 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 pa malo jeste. Pa malo jeste. Ali evo samo, samo jedan deo. Za njega kažu da e, najviše prepešači na Grand Slamovima, ali ne da bi gledao mečeve, nego da bi našao dobro hladno pivo i neki štek to da popije. Jesam u pravu, Ozmo? Ne. Priznaj. <laughs> ja sam očekio kut, da budem neki tragač i to. Ovo, ti bar znaš na US Openu 2018. kad sam bacio ranac i otišao da jurim Steve'a Kera. Se sećaš toga? Sećam se toga, da. <laughs> Htio sam da ubacim i nešto za Dirka Novickog, pošto si veliki onako prip... uh, fan košarke, posebno NBA-a. Da I listina da, da te Dirk zvao uh, pre finala 2011. sa Majamijem, pa, da te pita kako da igra? Pa neskromno sam dao, podelio nekoliko saveta, o to tome se ne priča javno, ali eto. Iskhod je poznat svima. Jer hteli su temu su da titul. da preskoče uh, Mavericks i ovaj ono što im se desilo sa Miami 2006. znaš od 02 da ih ovi ovaj okrenu u finalnoj seriji. Pa pa su oni mogli da te konstatuju. Ja komentariše košarku znaš ne znam da al znaš da znanje ovaj Ne, nego mi je palo na pamet sada kad je kad je toliko ono bilo, fan je, fan fun, ajde, posebno okay. Novicku. Nema veze da se vratimo na tenis. Ja sam onako grubo upao i i i totalno je otišla priča na neku drugu stranu. Da, taman da knjigu. Ovaj sada uh, podelimo novu. Uh, ti znaš za ovu knjigu. Pa iskreno ne znam. Stvarno? Ne. Znam da ste je vi reklamirali, ali do tada nisam znao. Uh, da podelili smo već dve knjige, danas ćemo da, da uh, podelimo treću knjigu. Prva je otišla u Ljubljano, druga je otišla u Prijedor. Ako Tako, je. Tako je. I da vidimo gde će otići treća knjiga, dakle, Tenis bez granica, jedna fenomenalna antologijska knjiga o tenisu na našim prostorima, od početka, bukvalno, od kako da i vredi to pominjati. Uh, ponovo će biti pitanje, a vi ćete odgovore na vaše pitanja slati na naš Instagram profil, ali ispod ove posljednje objave gde se vidi ovo srećne lice Saše Ozma, je, ovo je US Open. 2018. je posla nova koja je titula US Open je najopušteniji u tom smislu. Zamisli na Wimbledonu. A zahvaljujući kome si sišao na Artur Eš, sekundi za noge odmah. Seko ti noge odmah. Dakle, ispod sašene slike, ispod sašene slike šaljite, šaljite odgovore. Ivane, ti spremi tu je, telefon. Orožje je. je spremno. pitanje koje će sada da se pojavi je možda čak i vrlo lako. Tako da budite brzi sa inače veoma snažnim servisima, preko 250 km na sat, najbolji rang mu je bio 53. na e, mesto na ATP listi. Koj, ne, znam da ti znaš. Koji tenisir je 9. maja 2012. na Challengeru u Busanu ocerirao najbrži servis u istoriji tenisa koji išao brzinom od 263,44 km na sat. Imamo i evo njegovu fotografiju. Inače, više nije uh, aktivan ne igra već. Aktivan na Twitteru. Aktivan na Twitteru. Ja mislim da ima 32 ili 3 ili 4 godine. Da, nije glede, tako nešto, nešto. postavno. Da, mislim nije. da je 85, ali nisam tako, siguri. Ja mislim da je malo, malo mađi. Jel da? Da. Ali dobro, nije bitno. Ja smo dobili već tačno dok. Ne, načno, ne još. Uh, inače, taj njegov, taj njegov uh, servis je najbrži na svetu, ali uh, i dalje ga osporavaju, zato što je na Challengeru Odrađen. Naštelovali su radar, šta? Pa, slušaj, a, 2006. godine u Glazgovu, kad su igrali Davis Coupe Srbije Crna Gore, tada bila ove, država, protiv Velike Britanije, i Zimonje će Bozoljac igraju dubl. I a, Bozoljac, koji znate kakav je servis imao, od servira, i ja u jednu trenutku vidim tamo na radaru piše 150, recimo 5 ili 6, što je u tom trenutku svetski rekord. I Vidim Zimonjića jer Zikiju ništa ne promiče. To su milje. To su da, milje, da, naravno. Da, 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 ne bude zabun izbog gledalaca, tako, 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 da, naravno. Da, to su milje. Uh, Zikiju ništa ne promiče. I Ziki, tačno vidim kako je video i sad onako brzo se okreće da vidi da li još vide, video neko i vidim mene kako sam ja video. I mi smo posle rekli organizatorima, ali oni to nisu hteli da prihvati. Zato što re, rekli su ne, vi ste sigurno videli vreme meča, ovaj, uh, sad. Mislim, neka glupa potpuno Opet je bila. Opet urota protiv nas. Da, ne protiv nas. Nije, nije, nije im isplativo, niko ne želi da rekordi budu na tim malim turnirima, jer posle sredskog rekorda koji je servirao ovaj čovek, najbrži servis je Olivetijev, koji je tek nešto malo. I tek treći je Iznerov koji je na nekom zvaničnom Davis Cupu. Da tako da mnogi priznaju da zapravo da, da. Iznerov servis kao najbrži, znaš da je. Pa dobro, zavisi od takmičenja na kojem je postignut, da. Pa mogu da zamislim kako to, to je Busan, to je Južna Koreja, tako to da. je to ko zna. Pa, za, lag, ali ako tamo nisu ako mogli tamo da nisu, izmere, nisu onda to. <laughs> stvarno ne znamo. <laughs> I to što kažeš. A, inače, tad, tad u Glazgovu, ovaj, mala digresija, tad u Glazgovu je, ovaj, je, je bila ona priča, startovali su iz Britanske teniske federacije Novakove roditelji nudili da bude Britanac od tada. Odvijeli ih od neki dvorec. Da bude da, neki Amer Delić. Tako je, tako je. 2006. I, ili BDN. Ili Ali BDN. BDN se vratio pod zastavu da, Slovenije. Da, da, Uh, imamo, imamo li ovaj, a, mislim, nećemo sada da kažemo tačni u su, tačni, tačni da, da. su odgovori, da, ali još malo ćemo da Dobro. zadržimo uh, Oz, a, od, od, danas sam pročitao jedan tvoj a, interesantan ovaj, članak o Gabašviliju Uh, Veliki gospodin, iskreno, jedan od većih. Da, baš i džentlmen pravi teniski, nisam znao, nisam znao iskreno da je 15 mečeva predao i to pri kojim rezultatima. Kako ti se sviđa naslov, recimo? Pa super je, super je, baš si ga, baš si ga prozao. Da. Mislim, toliko je očigledno čovek je, ajde da pojasnimo o čemu je reč, 15 mečeva u karijeri predao, od toga je 9 predao tako da je mogao da odstoji još minut na terenu i to se proteže, evo već 13 godina, jer je prvi meč koji je predao Flaviju Čipoli na Roland Garrosu, dakle ne ovde na futuresu negde nego na Roland Garrosu je predao, ta gubio je u treć gubio 2-0. Ne, 7-6 6-3 5-2, da. I predaš meč. Danas je predao ovom malom Nemcu isto 5-2 u drugom. 5-2 u drugom. Pre toga 5-2 u trećem. Devet mečeva, devet mečeva je na od 5. toga 7 na gem, a ovo nešto je bilo 6-0 4-1 ili ta Donskoi ili ne znam ko je. Vort. Tako da od mislim, toga je jedno to, finale. Ako to nije posao za ovu mučenu jedinicu za integritet u tenisu, onda ne znam šta je. Mislim, čovek 13 godina to radi i ja vidim komentare, ljudi bukvalno ono, se sprdaju na taj račun šta radi ovaj klovac. Nikad nisu spravili istragu. A pritom je čovek 4 miliona dolara uzu igra igrave igra 4 puta u sminu finala Grand Slema. Znači, nije sad neki igrač, ono, ne, neki mučenik za kog niko nikad nije čuo, pa kao namješta se na nižim nivoima. Ne, čovek je na Roland Garrosu to uradio. Mislim, zašto bi predao na P2, ajde sad, ako je bio baš neki slučaj, ne sećam se konkretno tog meča da je izvrnuo zglob, ono pa je morao, ali kolika verovatnoća da, da devet puta ti se tako nešto desi. I mislim, ako ti je stalo do integriteta u sportu, kao što mislim da se ima nama ovde stalo, onda takve stvari jednostavno moraju se istržati, piće zemljače. Ali dobezi? kako misliš to da dokažeš, ajde? Pa ne mislim da dokažem, ali prosto mislim da, da istražim. Recimo da, da si ti da sada se, u jedinici za da integritet, da šta se, bi ti napravio da, da, da dokažeš u stvari, da, da postoji neka pa, namera njegova loša? To se zna kako se radi, isto kao što rade za ove neke druge slučajeve. Vide da li je bilo uplata, da li je postojao, da li je postojao neki motiv da on tad preda, da li, mislim, kao što se istražuje svak, bilo, bilo koji slučaj na meštanju. On se ni u jednoj priči nije spominjao, a čovek je devet puta, mislim, predao, mislim, sad smo rekli, tako zove. Znaš šta, uh, u principu teško je dokazivo oni, kazivo, mislim nije pa sporno oni, ali mora negde da буде negde kažem. u nekom ono nekoj kancelariji da bude neka crvena zastavica kao je gledaj ovo oni reaguju uvek uvek bez obzira šta se dešava ako ako njihovi softveri vide naravno veliki uplate u jednom trenutku i ako je ponašanje tog igrača sumnjivo dakle to je uobičajena stvar to se mislim da je se... samo drugarima iz kraja rekao šta će biti pa je... <laughs> na šta uh, imaš imaš svašta sada ovaj stani prekidam sad na ovom challengeru u Portugalu šta je bilo Znači, lik stoji, gleda kroz ogradu i kasnilo je malo, on vidi i uplati live ko dobija sledeći poen. A dobro, to, to je regulovno, to se stalno radi, to nije uopšte sporno. Je, to je, znaš kako razređena mašinerija, znaš kako se to radi? To je, znaš koliko je sudi je palo zbog toga? Ono, dobija sledeći poen i ostalo. Daj da, da. uletim u priču. <laughs> pa vidi, ne, znam kako ti kažem moj. Nisi, nisi naš od crkva u kojoj ćeš da se moliš. On neće, ali ja ću da razmislim, znaš. ja drempa. sam malo, da. Skup. ne bre, znaš, kako, kako to ide, to je. Ali, uh, um, Cicipa se sada protiv Dimitrova, pred, pred meč sa Dimitrovom, rekao da s, uh, ne igra dobro i da ne vre da će da pobedi. Što je jako neoprezno. Jer je Čekinato bio suspendovan Zato što je na jednom Challengeru pre IHH godina da, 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 sećam se da e, rekao, rekao uh, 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 pred svojim protivnikom i pred nekim sredocima, ja on nije mi dobro, mislim da će moći da odigrao dobro meč. Sve je to razlog za red flag. Dobro. Znaš, Ali mislim u pravci naravno ako se to desi toliko puta za redom, pa majstore dokle više kao stvarno baš i onako na kraju krajeva pa na jednoj nozi ostani odigrao što jedan game pa genu. to poštovanje prema protivniku Buko. prema navijačima prema svima jeste pa evo to malom 17 godina njemu je prva pobeda na challengerima i sad ono mislim verovatno je to njemu velika stvar a sad nije velika stvar jer će u svim krugu ima pričati o, o tome da, da o da. tome kako je ovo ovaj ponovo predao, al dobro mislim da je 5 minuta za Gab Gabashvili i Sasindovin jeste smo toliko posvetili i više ja bih rekao Uh, Oz, ti si, ti si novinar uh, koji je, kako bih rekao, onako, uh, prototip modernog novinara. Odnosno, ti si čovek koji je provalio kako funkcioniše moderno novinarstvo, koristio društvene mreže. Pokušam uh, Pokušavam da provodim da se krije neka skrivena prozivka ili me hvali <laughs> Oz. <ovo? laughs> ne znam ni ja, vidjet ću gde me odvede. Znaš, imam nekoliko puteva pa kojim krenem, znaš, šta ti zapadne. Uh, na Twitteru si jako ovaj, uh, redovan i zapravo si došao do onog nivoa da te sada strani mediji i to onako vrlo priznati и citiraju zato što tvoje tweetove uzimaju kao merodavne i kao zvanične na neki način. A, kako si u stvari provalio da je to to i kad si time počeo da se baviš na taj način? Pa nisam ja provalio, zapravo bilo ko... Zna da nisi da ti neko rekao, ti ne bi mogo sam da provališ. Zapravo bilo provalić. ko ko me zna, ja mislim da se iskreno, evo sad ako, mislim, mrzem ljude koji iskren, iskren da budem, iskren, ali iskreno, Da, nisam novinar, mislim da bih imao samo Facebook i to samo ljude koje poznajem i da bi to bilo, ja vidi, ekskurzija u Grčkoj kad smo bili treći Zbog srednje. Zbog gripa bi imamo Facebook, da se poveriš. ne <laughs> <laughs> ja si Mina da znači. če ti vraš, to ga ofiraš. Znaš ti kad se pojavio Facebook? Ne mina povijem. bila još bebicev. 2000, pa Mina moje no, moja te godište čoveče. Ovo i pozdrav za moju suprugu, dragu Minu. <laughs> Uglavnom, I ništa ovo nije tačno ne, što pričamo. Ja, I stvarno nisam, nisam neki zakleti fan i, i danas provodim mnogo više vremena na društvenim mrežama nego što bih želeo i trudim se recimo kada idem na odmor već godinama, ne nosim uopšte ni telefon, ali to je za modernog novinara, kao što si rekao, apsolutno neophodno i meni je Twitter mnogo pomogao u, u mom poslu i u mojoj karijeri. E, čupao sam se da ga ne otvorim, Jelena Trajković me je ubedila da ga otvorim i na kraju kad sam ga otvorio, od, kad sam ja otvorio Twitter, to je meni otvorilo mnoga vrata ja sam se povezao sa brojnim novinarima pre svega, stranim i ja kada sam otišao na taj svoj prvi Grand Slam turnir, ja sam već znao ljude i bilo je tu ljudi koji, mislim, nisam ih znao lično, ali bi ovo dopisivali se kao kolege profesionalno i odmah neko spreman da ti pomogne da ti uputi, da te uputi. Drugo, uspostaviš taj neki odnos uh, recimo sa Karolovom francuskinjom. Znaš, ja joj kažem šta je Nola rekao na srpskom, Nola koji igra s nekim francuzom, ja ću uvek imati uvid u, u francusku konferenciju, a podrazumeva se da teniseri na svom jeziku em se bolje izražavaju, M su uh, u većini slučajeva u boljim odnosima sa domaćim novinarima i reći će nešto više. I onda tu dolazi do stvarno dragocenog materijala. Uh, to je jedna stvar. Drugo, što kažeš, čuju više ljudi za tebe. Ja, meni je najveća mi je privilegija i najveće mi je zadovoljstvo kada neki moj intervju sa sport kluba prenese dosta stranih medija, pogotovo kada linkuju, onda to nama znači i za pretraživač i za sve. I onda ja kad vidim, na primjer, da je, ne znam, Sky ili onaj tenis neki da je prenao sport klub i da ima linka sport klubu, meni je puno srca. I stvarno mi je Twitter u tom smislu mnogo pomogao. Mislim, ima i nekih, ima nekih potpunih apsurda kada je, evo, na primjer, uh, ja sedim kod kuće, radim smenu za sajt i neko je sad u Parizu, ja nisam, on kuca na Twitteru izjave nečije, na iskuca dva, tri one osnovne stvari koje su važne, ja to prevedem, nokačim na sajt, mislim, to je malo čak i etički sumnjivo, ali mislim, to i meni rade, pa kao ajde, valjda je to sad normalno, i onda u suštini neko ko sedi za kompjuterom i gleda Twitter, ima vest pre na svom sajtu, neku, nego što ima neko ko, ko je tamo. Njima, zabavno mi je, moram da priznam, Twitter mi je u profesionalnom smislu bio stvarno najbolji iz ovih razloga koje sam naveo i piče informacije i uvek možeš da nađeš nešto zabavno. Evo, evo, baš pre neki dan neki tip je uzeo i preveo uh, sa francuskog najinteresantnije delove podcasta u kom su govorili Conga, Simon, Monfils i Gasket. I to je bilo super. Ja sam to priredio za naš sajt i super se čitala vest. Eto, od, Oj, takvi... napišeš što hoće, zezda se i ono <laughs> kao to. Ne, goreviš, ne, reka. naravno, ne, ne, ne. Vozi. Znam, Voz. znam, Voz. znam, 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 znam ko je tweet. Znam ko je tip. I, i takvi, stvari je, takvi stvari je baš dosta. A da ne pričam što uh, dobijaš izvesnu legitimnost uh, recimo J.R. Holdena sam intervju, sam dva put radio s njim, on je košarkaš, tako što sam upisao na Twitteru i rekao taj, taj sam novinar, kad bih ja uspeo da da stupim u kontakt kako sa JR-om Holdenom, mislim, naravno, može, ali ja si ovo je... Ovo je pitao. Jesu, naravno. I? Pa, ništa. Još ti ne bih <laughs> To ti je, to ti je ono, jedan od deset, ali jedan od deset je dragoceno u ovom poslu. A zval te kad mu je trebalo. <laughs> da, pre 2011. <laughs> taj Dirk. taj <laughs> Pazi, meni je... Ti znaš, znaš, znaš šta mi je bilo, Dirk, Peja i Agasi. Tako je. Kad sam, kad sam s Noletom odradio, ostali su oni na bucket listu, dakle, Dirk... I volao bi s Nadalom jednom onako da sedne baš pola sata. Ona ja gasim je bio nekako tuč. A to beše kad je ono bilo, Bimbledonu... kad su kafe pravili, ali to tada da, je bilo? Da, pa su da. nas dva i po minuta s nekim Brazilcima, pa to laktanje. Volao bi da mi je bar dao pet minuta ono kod čoveku. Bar da. toliko, ali dobro, nema se. Teško to je da ti kao čoveku vreme. <laughs> Ajmo da. <I> kao <pro> novinar. <laughs> uh, ovo je 30. emisija. Jeste. Uh, Jeste spremio broj neki? Jesam. Sjajan. Jesam, vidi, uh, ima sreće. Zato što je 30 broj putovanja. Voli inostranstvo, marljivi i lako napreduje. To je broj velike sreće i uspeha u vođenju posla. Aj, hvala Bogu. Ko da si bjera? Da se vrati što pre. Ko je 30 najbolja, naj, najpoznatije 30 u sportu, na dresu, na leđima? Joj, nemam pojma. S brojevima, jer mi, jer mi veruješ da sa brojevima sam toliko katastrofalan, samo peđe stojakovi, znam koji je broj nosio, ostali ništa. I osim ono, to mi devetka. I... Golden State. Pa ne znam ko nosio, verujem. Je verovatno Kari ili... Jer... Ali osim, evo ne znam direkt sad, ne mogu da se svetim koje broje nosi. Kari, Kari je 30, ali to je to, nema futbalera, nema. Mislim, mislim bar nema, nema pojma. Nema pojma, kažem da ti izgorena, sam da broja sam katastrofa. Da. Dobro, ovaj, uh, evo čeka nas, uh, čeka nas uskoro i London, uh, koji je u lockdownu, zapravo od petog to je kad za 3 dan, dana, tako da, počinje, danas počinje drugi. lockdown. Boris Johnson je rekao da, da ovaj, znači premier liga ostaje i ostaje uh, turnir. Ostaje masa s finale, ali sve ostalo je, je zabranjeno. E, ljudi, ajde, to, to meni nije, ja, ja to ne mogu. Mislim, ajde, verovatno sada je teško ako zabraniš celo rekreaciju, da kažeš, ali tenis može. Upravo to je to i bio razlog zašto je zabranio. Ali tenis, stvarno, kako vi tu je, znači, ne postoji način da se, da, se, da se zaraziš ako igraš tenis i ako postoji bilo kakva, naravno komunikacije ljudi, bilo kakvo druženje, bilo šta, onda je tenis svakako nešto što treba se dozvoli, ali... Pa ne znam, ono može, ima znojeva lopta. Jedino to je logika, to. Dakle, logika dakle, je znaš, to. Nema, nema... Logika je da pada ceo sistem ako se na jednom po, popusti. Pa to. to, pa I... samo to. Da. Ali vidiš, ostavi premijer ligu, dakle to je nešto što... Too big to fail. Tako je. Tako ali, tako ali je. i to može da se kontroliše mnogo bolje. Pa dobro, naravno, znaš, mislim. Znaš, ja, na primjer, ciju nikad ne bi pustio. I za vreme lockdowna i kada, i kada I je jeste, bilo kad, potpuno se slažemo. Uh, evo vidiš, ovaj, ovaj Sezbor je sada, sada izbačen sa... sa da, izbaric. zbog, zbog kontakta. Da. da, zbog kontakta. Ne znam, ne znam, meni to prosto, ne znam, ja to ne mogu da... Čudno je da ne, sve jako. Kao, kao, ja, sam jako za neke, močutno. ja sam za neke lepše teme da se bavimo... Uh, stvar u aktuelnosti što ljudi hoće da čuju, znaš, sad ono, šta je lepo, nažalost, mnogo toga nije, nije lepo, ali... Pa da, da, ali... Ajde, ajde, ajde nešto lepo, ajde pričaj da znači lepo. Pa ne znam, mislio sam da, ne znam u kom si smeru mislio da ide dalje emisija. Ajde recimo, evo, kako si preživeo to što mesec dana nisi bio kod kući? U januaru. Vezo si Australiju, koliko? Pa tada koliko? teško, tada Četiri, pet teško. Četiri, pet nedelja. A sada mi je, veruj mi da mi je potpuno, kao da nije, kao da je bio neki prošli život, da mi neko kaže da sam ove godine bio mesec dana u Australiji. To mi je potpuno nestvarno. Bilo je fenomenalno i moram da uštinem, ako mi dozvolite, 45 sekundi emisije, da se zahvalim svim ljudima koji mi na tim Grand Slamovima pomažu, jer sad kad si me pitu za Australiju, verujem mi prvo što mi je palo na pamet od svih doživlje u Australiji, a mnogo volim Australiju, jesu ljudi, naši ljudi koji, koji mi tamo pomažu, kod koji sam smešten, recimo bio sam kod jednog finog gospodina Vladana sa njegovom porodicom u Sidneju, kod teta Živane sam već godinama u Sidneju i bukvalno na svakom turniru uz tenis i uz to koliki je profesionalni izazov radujem se da vidim ponovo te ljude ne znam, Nenada u Parizu, isto ekipa u Njujorku Miki, Nikola Olić, Braca zaista i verujem mi da mi je to najviše najviše nedostajalo sad ove godine kada su presačena ta putovanja. Bila je emisija četvrtke i pozdravi, je Saša Ozmo uz e, pesmu, e, četvrt, uz pet pesmu pet sekundi, koju... Više od 45 sekundi. Kad, A kada je pesmu? reč Australiji mesec dana, uh, divno iskustvo. Mislim, ATP kup je bio fenomenalan zato što je bilo toliko naših i toliko je bilo lepo navijanje, dobro navijanje, dobra energija, Sydney je isto super grad. Melbourne mi je možda čak, ajde, New York najviše volim kao grad, ali ono što je dobro, za razliku od svih ostalih Grand Slamova u Melbourneu, jeste što je teniski kompleks u centru grada. Ti bukvalno imaš od Flinders stanice gde ja izlazim i koja je centralna ova, stanica vozova u, u gradu, imaš pet minuta peške, a Boulogne je ono, batajnica Pariza, Wimbledon je isto veoma daleko, Flushing Meadows, Prošle godine sam odseo na stanicu u kineskoj četvrti, isto je daleko... Pa dalek... dobro, nije baš bolon batajnice priznao. Pa malo, nije batajnice, malo, dalje, malo je. jesam, ali ali hoću kažem, poenta je bila da naglasim da je u Melburnu to super jer bukvalno je glavni gradski trg na 5 minuta peške hoda od kompleksa. Ma dobro, ni ako si na Queensu sa terenima 40 km od Manhattana, tako da. Pa jeste, ali je svakako je pola sata. Problem. Pa ako kreneš da. Da, a da ne pričam Vozom. kad krenem. I jel smo dobili šampiona? Dobili smo, jesmo, jesmo. Ajmo, ajmo da ga proglasimo. Ko dobija knjigu danas? Dakle, tačan odgovor jeste Sam Grot. To smo konstatovali. <laughs> da, smo rekli, je li ne, ne, nismo, nismo, nismo. nismo <laughs> konstatovali. Dakle, tačan odgovor <laughs> da. je Sam Grot. Dobro. Uh, I knjigu je dobio... Uh, Diklić Igor. U, imamo ime i prezime ovog tako, dakle, puta. Tako je, tačka Igor. Igor. On je, je prvi odgovorio. Igor je molim dobio te... dobio knjigu. Tako je, dobio si ovu knjigu. Uh, inače, ko želi da je naruči, možete u da uradi Evo, preko e email adrese uh, tenis1922.2012@gmail.com. Dakle kao što se zove knjiga uh, i uh, dobit ćete sve informacije tu, a uh, Igore molim te javi se na naš ovi Instagram profil, pošalji poruku u inbox i onda ćemo dogovoriti da kako da preuzmeš knjigu, molim te da si iz Beograda. <laughs> Negde bliže, da. Teško je, teško je organizovati shipping. Drugari, e, na neku dalju distancu. Šta mislite, da li sam pripremio kviz? Pa mislim da jes. Ja sam čak razmišljao da dođem sa kontra kvizom opremljen, ali nisam odustas. Tako da, Ivane. O, tu su papirići. Tu su papirići. Sve, sve imaš. Pa ajmo, kako, ajmo. Pa, da. uh, Vozi iskusan, već odradio i ovih kvizova koliko. Dakle, naš takmičar sa ove vale strane, Saša Ozmo. Saša, dakle, dolazite iz Beograda. Vi iz ste, iz Beograda. Nedostaje mi da. neka, e, neki EKV i kola. Da, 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 i ne, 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 ne nekim cvin, neki cvin trenutak uh, entuzijazme. Da. Inspiracije. Električni da. orgazam. I, I lasivnih for. Tako je. Uh, I i uh, na neki način početnik u ja našem vizu. Ja ne, nego ko je drugi takmičar? Od pa njega Majki samo ti. pitaš. Pa čarči, ne, ja sve viško se mlamio. Da, cenio, pa to je tako i bilo. njega bilo. pravo, njega, samo pita ja. Od kad sam ubacio onaj kontra kviz sa Lapentijem, e, ne smo više kao takmičar. E, služi, sad je ovo kao gledate sofacu i malo je jedan kao, opa, Ne. Ok, da smo spremni za pitanje. Pa ja ajde, smo, da ajde. probamo. Pitanje je sledeće. Uh, Znam. Koji igrač u istoriji tenisa... A čekaj, ideš onako po asocijacijama, pa tako kao je, tako, što tako, više tako, odmiče, samo, to tako, je lakše. Samo, samo idemo prvo pitanje. Koji igrač u istoriji tenisa imao najviše uh, učešća... E sad, to je to je negosko engleskom ne kaže entries i sve jasno. Sad na srpskom moraš da objasniš u sedam reči najmanje. Dakle, ko je imao najviše učića u glavnim turnirima u toku jedne godine na betonu? Ej. Yeah. Da ste ukapirali priču? Pa je, ti... ali da li... to ne može niko da zna ispravo. Pa naravno, ne, nego ću da ti dam nešto što znaš. <laughs> naravno. Pa svašte, naravno, da ću, da ću, da ti dam, da te, da te namočim. Ajde, kreni sa asocijacijama. Ovako, samo da vam kažem, da ih ima trojica. Trojica imaju rekord. Uh, po 21 turnir su imali u toku te godine. Jedan je Benjamin Becker, to je radio 2010. godine. Dobro. Igor Kunicin radio 2009. godine i ko je treći čovjek? Ok? Ajde. Dobro. Idemo sa, sa asocijacijama. Prva asocijacija. Nedelja kad je otišao Hase. A Robin Hase. Holandez neki šta? Igo <laughs> <Sijsling. laughs> naš <gledan> omiljeni igrač na turnirima. Ja, Jel da spomenemo dubl partnera sa Islingovog? Je bavi? Jo, Roman je bavi. pa, <gledan> koliko oni su imaju highlights-a na naši priča, pa kako. <gledan> dobro. Ništa, dobro, naravno. Da iz... Stani Robin, hase malo da se... Ne, samo ćete da, da se... mi pogodite iz prve. Ej. Ajde. Idemo druga asociacija. Onaj koji čita. Ozmo, Šta, potrudio se baš. Pa pada mi na pamet Jack Reader, ali... S kim je on radio? Hmm. Idemo treću? Stani, Ajde, malo smo da, da se... Smo na krivom, možda smo na krivom putu. Baš se potrudio. Može treća? Ajde. Fabrika 09. Stani, da li Vavrinka ima s njim 0,9 ili on ima 0,9 sa Vavrinkom? Ajde, Koy, on je on je on je im... devet puta. Ne. Pa i to što kažeš. Da, bravo. Znači, neko koga je Vavrinka znači, pravo da je puta. baš mu baš ga, ono. A ovo, bre, viš. Hvala na muzika nekova. Da. Tururu, Nekaj, da ne ruru, ruru. Ajde, ajde. Idemo četvrta. E, Saša, pa da, rekao o, sam kod došao. lidera, bravo, bravo, ovo liko Kacije... mi je falilo da kažem trohajki kati rekao, i nisam. Kad si rekao kod lidera, je rekao, ajmo sledeće, ajmo sledeće. Pa da, znači ipak je one koji čita bilo suviše, suviše. Pa za, ovaj, za, za ove koji e, znaju engleski. E, ovo je, ovo peto. <laughs> Što si presisao? E, dobro, to je to sad, sam, de, mora, neće, to, to se je tema. Da. E, zašto Hase? Uh, je igrao finale juniorskog Wimbledana. u Dublu. 2000... Ne bi znao nikad. Treći četvrti ili tako nešto. Aviš. One koji čita Jack Reader, ne, naravno... Ne, ne, drago što si mi dao izgovor da kažem Igor Sajsling u programu, tako da... tako je. da možeš kući, ti se odradio dakle, posao. Da, da, sve okej. Okay. Imao sam još jedno, suspenzija, ali dobro, to, to je ovaj... Uh, Sali, nisi dobio ništa. Nisam za, za, za nagrade se nisam potrudio uopšte. Dobro, nema veze. Samo plaka. za ovo. Uh, ljudi, ajmo sada da pređemo na uh, jednu onako uh, specijalnu stvar, a to je aplikacija. Aplikacija koja se zove Toldia. Ja sam ti rekao u našem prevodu. Uh, Toldia je uh, aplikacija koja će, uh, ja sam ubiđen, vrlo brzo da vam se jako dopadne. Uh, a evo zašto. Uh, svi mi volimo da pogađamo i da se bavimo predikcijama i pogađanjem i tako dalje. Ima mnogo nas, ima mnogo vas koji idete u kladionice, ali uh, ovo je nešto što je onako vrlo lepo, jednostavno, benigno, uh, najstečnije je fantaziju. Dakle, uh, možete da pogledate rezultate i teniskih, ali i futbolskih mečeva. I pravite grupe, pravite pulove, pravite lige sa vašim drugarima i onda ko je tu najbolji, ko tu šta zna, ko šta ne zna i tako uh, daj. Oćemo prvo da objasnimo kako da se dođe i šta treba da se uradi za Tolija. Dakle, idete na vaš uh, Google Store, Apple Store, uh, šta već imate od telefona, evo kako izgleda ta ikonica Tolija, nađete to i instalirate na vaše telefone. Evo sad ću dobro. Ajde, ajde ti odmah. I vrlo je, vrlo je interesantna ikonica kao kristalna kugla, znaš, da pogađaš rezultat, u stvari predikcije su. E sad, nama je to posebno interesantno, zato što sasvim sigurno naši gledalci znaju ona pogađanja rezultata sa Wimbledona, uh -huh. što ti i baki najčešće radite, kada kole ispruži ruku i onda kole uh, U stvari, onako, može da se gleda u dlan, ovde može da se gleda u kuglu, dakle imamo neku paralelu, ali smo izbacili kolet iz jednačine, zato nam je mnogo interesantno, jer njemu ne ostaju pare, koju uglavnom pokupi. Najčuveniji je dlan, ono u tom, tom trenutku, samo pruža blonski. ruku i samo ostavljamo <laughs> one funte. Uh, evo kako, sad ćete vidjeti ovaj kratak uh, tutorial kako da uh, se ponašate kada uđete u tolje. Imate join u gornjem levom uglu kliknete na join i onda imate ovde sve moguće ponuđene lige, vidite prvo futbalske i onda donose teniski, ženski i muški tenis. Evo vidite Pariz u gornjem levom uglu, kliknete i u gornjem desnoj save. Sačuvajte to i nađete Pariz koji se vam se nalazi gore u vrhu ekrana i onda vam se pojave mečevi koje prognozirate vrlo jednostavno. Dakle, nema tu mnogo priče. Pojavi se meč koji je sledećeg dana na programu i vi birate pobednika svaki meč, svaki vaš pogodak donosi jedan poen, uh, posle se to obračunava sa brojem poena, procentima sa procentima i, i tako, tako, tako je. dalje, dakle, na taj način se ov, može dobiti ko je pobinnik u nekoj vašoj ligi i ja moram da priznam da je to mene onako uhvatilo odmah iz prve, baš me onako zarazilo, jer uh, uh, taj fantazi je stvarno toliko sada popularan u premier ligi, naravno pogotovo, mada je NFL već njihova fantazija, onako, oni on, on su i probili ove led, ali je premier lige fantaziji, zaista nešto što je, onako, dostavilo neke sasvinove dimenze ne znam koliko miliona imaju ovi korisnika širom sveta a evo, ovo je prva takva teniska asocija, aplikacija za tenis ako se srećete, bio je na ATP-u, sreći toga Da. Ali ali bio je onako kilov. E, ali I, bio drugačiji. N, misli, je drugačiji. Mislim da ni, nisu mogli realni mečevi da se pogađaju, nego si ti projektovo svoj žreb, početka, pa si tako onda je. tako je. Da, ovo, tako ovo ima veze isključivo to... sa onime što se dešava. Ne, ovo je prava stvar. To je, po mojom mišljenju, barem glup. Pa dobro, da, to je čisto okay, da, ono. Ok, da, kao zezanje ono, ali da. nije... Ovo je, da, dakle, vi sada pred, pred, svaki, pred svako kolo zapravo radite svoje predikcije. I poželjno je da se te predikcije urade Uh, u stvari, što je kasnije moguće, odnosno neposredno pre početak mečeva, je za razliku od futbolskih utakmica koje su zakucane, u tenisu znate kako se to menja i ne znam, ili pogođa na početku. Može se nešto i promaši i laki sa vremenom. Luzeri, da. I može se promaši sa vremenom. Tako da, evo recimo, Paris počinje sutra u 11 sati, bilo bi idealno da recimo oko 10 ili pola 11 uzmete i ovaj, ispogledite. Naravno, pre toga skinete aplikaciju i uredite sve ovo što, što smo vam pokazali. Sve to možete da vratite naravno posle na YouTube-u, ako je malo prom ako je bilo prebrzo da vidite kako izgleda. Tako je, i ono što je posebno zanimljivo, pravite svoje uh, lige. Dakle možete se priključiti već nekoj postojeće ligi, možete napraviti svoju, pozvati svoje drugare, prijatelje, isto imate kao na na Instagramu postoji opcija ono da da zapratiš ligu ili ili uh, drugara, prijatelja kako god i onda ja već znam koga i onda ću je vrlo vrlo Uh, onako interesantno da se da se petskate međusobom koji je šta kako pogodio, koji ima bolji bolji procenat izađe rang lista uh i onako baš i baš je u stvari zanimljiva igrica pre svega sa tim predikcijama da. Rezotatski i i provodi Vision Go, je tako, koja već postoji, ako se ne vram? E tako, sad idemo dalje, ovaj sledeći korak, dakle Vision Aha. Go teniska liga. uh Pariz 2020 nagradna igra. Zato što, eto, mi vas pozivamo, tu ćemo pogađati rezultate i Viško i ja. I Ozmo, pretpostavljam da ćeš nam se priključiti. Absolutno. Dakle, dakle, u toj ligi koja već postoji, samo je potrebno nas da zapratite, mi ćemo onda prihvatiti, prihvatiti taj poziv i, i pozvati vas u ligu i videćemo vidjet ćemo tabelu na kraju. U svakom slučaju pripremili smo nagrade, a nagrada je ova knjiga ovde, Novakova 2000. 18. tako da eto koji sam imao i tu prilike knjigu, da prelistam odlično. I tu knjigu ovaj delimo, ali zavisi naravno kako prođete na predikcijama rezultata u Nama Parizu. Nema šta, prvi pet. Izađe rang lista i to je to. Dakle, vrlo je onako tako sve je. transparentno. Dakle, prvi pet uh, koji budu na, na, na toj tabeli će osvojiti tu knjigu. E sada, vrlo je važno znati da uh, postoji, naravno, siste, mi smo ozbiljno se uradili kao FIFA, kao UEFA. Dakle, sve se zna šta, uh, koji su parametri ko će osvojiti prve pozicije, zapravo kako će se gledati taj raspored. Naravno, prvo ono što je najvažnije, to je broj osvodnih pojena. Drugo, statistika. E sad, ako je i to slučajno isto, što nisam baš siguran da, da će da se desi, ali moguće, je. Onda imamo još nekoliko tu aspekata koje ćemo da gledamo. <laughs> Sad ne mogu da nađem, <laughs> uporno vrtim. Imamo kriterijum u svakom slučaju, standarde. A onako mislim, snađeće znači se ljudi nije. Da nije. Koje... Meni je osnovno što mi se dopalo jeste što nije komplikovano. I Mislim da ljudi to, ono, možeš bukvalno gde god da si na brzinu da odradiš sve što treba i to je to. I ne opterećujete i stvarno je super. Da, evo još jedno kako to izgleda. Dakle, samo uđete u join i pronađete onda ligu koja vam Uh, zapravo koje ćete da pratite, možete i sve da zapratite, jer evo, posle Pariza će biti London, evo ikonica Londona odmah uh, pored Pariza, i onda pronađete gore koje su vaše uh, lige koje ste odabrali, i onda prosto krene predikcija i Eto to je to. Pristim da smo mi već nešto odigrali za Pariz danas. Nešto da, smo da pogodili da. nešto Ali smo dobro, mi se ne računam. Igrali smo nakon avijački, na konavijački na Fiću, ali eto, nije se desilo <laughs> da. da prođe. Da, Fiću, Fiću. smo... I ti si napisao jedan dobar tekst kada si pričao malo pre ja, o. Jesmo spomenuli smo to bio. A, temu razočuvenom, a, i ti si o Filipu napisao jako dobar tekstić. Da, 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 malo smo pomenuli to to na početku. A, samo da kažem da a, na ovoj aplikaciji može da se gleda, zapravo ima i statistika, što je vrlo važno. Da, da, da. Dakle svi a, mečevi koji su u live skoru, možete da pratite preko ove aplikacije, imate statistiku, ona tipična ATPO statistika, dakle, sa procentima, sa vinerima i sve ostalo što možete da vidite ima i tu. Tako da eto, dakle... E, m, samo reci još jedne par stvari u ovoj knjizi. Ti, ti ovaj, vrlo dobro znaš o čemu se radi i moram da kažem da je zaista sjajna stvar, ovaj, ali ajde samo da ljudi znaju šta konkretno imaju, šta će imati u ruci, oni koji budu najbolji. Knjiga je uh, zapravo sportski almanah i ja se uvek setim Kad imaš onu majicu i mu se čini mi su prošle emisije, povratak u budućnost, Aha. kada na zadnjem sedištu Delorijana nađe, nađe onaj almanah Tako pa, je. pa pogađa rezultate i onda zna sve šta se desilo duše. Uh, nije isti sport u pitanju, ali nema veze. To je to, dakle, Onako svojevrstan vodič kroz, eto konkretno sada u, u ovom prvom izdanju Novakova u 2018. koja je bila specifična, dakle suština je da se bavi a, fotografijama, a, mečevima, iz, a, izjavama, odnosno statistikom sa tih mečeva a, i izjavama iz jedne posebne sezone. 2018 de facto jeste bila posebna zato što je krenuo praktično od nule posle operacije sa onim lošim uh, rezultatima i čekinatom na Roland Garrosu kada je onako sve prekipelo i kada je napravio rez i znamo šta je onda sve bilo do kraja 2018 sa Novakom i kako se vratio na prvu poziciju naravno ima tu i 2011 i 2015 koje su u planu ali ova se izdvaja baš zbog toga što je uh, faktički krenuo krenuo od nule uh, dakle uh, bavi se sezonom pojedinca ili tima koja je po nečemu posebna, specifična, a evo konkretno je ovde u pitanju Novakova 2018. Objasnio sam i zašto. Jeste. I dakle, na sledećeg ponednika u našem podcastu ćemo da vidimo ovaj tabelu i vidit ćemo tabelu koje... i tako je, prvih pet dobija, dobija knjigu. Tako je. Tako da, eto, super. Dakle, to li ja preporuka da odmah sada skinete tu aplikaciju i da se onda ganja. Ja ću da vidim da li se meni skinulo sada. Mislim da jeste, mada ovde na 3G pa trebalo bi yes. da jeste, ne yes. znam. Ništa ukucaš, yes. mail, dobiješ verifikacioni da. kod i u principu Ajde, i to je onako zaveži, vrlo jednostavno, zaveži, ukucaš pas daći. svoj koji želiš i, i i to je to. Dobro. Da, euh da. Ozma, u čemu najviše uživaš u svom poslu? Naravno putovanja su to nešto što je uvek onako iznad svega i i ali euh šta te još ispunjava? Zapravo mogu ja da kažem za tebe, ti si baš onako čovek koji svoj posao shvata ovaj, onako celim bićem. I stvarno uživaš u svemu i u pisanju i u svemu ostalom. Mislim da apsolutno bez toga ovaj posao ne može da se radi koliko god zvučalo kao fraza, bez ljubavi prema ovom poslu stvarno ne može. Naravno da kao i u svakom poslu dođe u, u nekom trenutku do rutine, do neke zasićenosti, ali kod mene to traje bukvalno jednu sekundu i onda se odmah vratim u, u taj ludački entuzijazam. Naravno da je to na ovim turnirima još izraženo, i to su stvarno najlepše neke stvari i ne znam, toliko ima anegdota, mogo bih da vam pričam do sutra, evo baš kad smo Ivan i ja bili u Njujorku uh, 2018. godine i bio je dan onako naporan i ne znam koja je igra uveče, čak je bio i neki dobar meč i ja sam rekao njemu Čekaj, je, je oni baneri što ste iskakali na, na laptopu, nisu? <laughs> ne to, ne to ali dobro. ako baš želiš ispričat ćemo i to. <laughs> Nemora. Nemora, dobro. Sad, moji prijatelji koji znaju o čemu reć, sigurno se smeju, viško ne zna, ispričat ćemo mu posle. Uglavnom, ja sam krenuo kući, onako, s onim laptopovima i to, i izlazim, i vidim Steve'a Keara kako daje izjavu. I ja rekao, moram da interviušem Steve'a Keara, znaš ono, kako god, i vraćam se, evo može, popularni god da posvedoči, bacam onu torbu na sto, samo sam rekao Steve Kerry i to je to. I sad on je dao već dva intervjua, oni što ti zvanični gosti moraju da daju za, ne znam za koga je bio, ko prenosi ESPN i za ovaj zvanični kanal turnira. I ja mu posle prilazim i on onako, ve, već mu vidim facu da je krenuo da me ono, kao nemoj, I ja kao možete samo dva minuta i on kao je baš sam krenuo kao na meč. I ja rekao kao ajde ja sam kao Srbija, Jugoslavija, mi smo zemlja košarke, kao morate dva minuta za nas i to stvarno ispadne super. Čovek ono se nasmeo i kao ajde šetaj sa mnom i ja ga tu otpratio do tribine, pričali pa jedno 5 minuta, onda tu, tu je bilo 3 minuta, onda je zastoj još 2 i ispo super inter. Tako ono, takve neke stvaričice su super ili u Njujorku, na primer. US Open je specifičan po tome što daje najveći pristup novinarima ti znaš kako je na Wimbledonu, uzmi pas za orang vrati se za 45 minuta, ne može ovo. Na Roland Garrosu isto to, da ćeš na Jean Buen, to je ovaj kompleks ne treniraju, koji je udaljen 5 minuta hoda od glavnog kompleksa, pa ti nije zgodno jer se igra 100 mečava. Dakle, na US Openu ti imaš pristup bašti u kojoj se igrači opuštaju. I sad tu je neko ne... I za, za novinare koji nisu Izvini, jesi teo da nešto kažeš? Pa ne, zato što ti nisi bio sa Koletom na US Openu, uh, mi ne da smo bili, nego Cole smo je snimali sve. Colet bio domaćin u onoj bašti. <laughs> dakle, mi smo snimali sve igrače tamo. Ta, to ti kažem. Što je potpuno šokantno u odnosu na ostale Grand Slamove. Jeste, ne, neverovatno. Ok, i oni su malo stegli u poslednje vreme, ali to je uh, stvarno ozbiljna, ozbiljna sloboda. I tamo sam, neću sad sam nešto teo kažem, sad sam zaboravio, ali nema veze, toliko ima priča o US Openu da može o sutra se prič Evo, recimo, ja kad sam došao prvi put, skrenuli su nam pažnju kao tu možeš, ono, nahvatavaj ove trenere, malo slabiji igrača, ali ove, mislim, ti realno ih pustiš, nećeš sad nadala da tu, da tu snimaš, ali jednom prilikom sam isto tu sede, ono, lešinario gleda da li će neko da naleti, pa, znaš, to je, to je, pa pazi, kad nisi New York Times pa ti do, dovedu gospodina, ono, da, da ti daje intervju u loži, onda moraš tako da se snalaziš i to je super. I meni je to najdrži deo posla, to ono, adrenalin, da li će sad da naleti, da li će mi iskulira, da li neće. I tu, naravno, moraš progutaš sujetu, što bi rekao naš kolega Voja u rok službe. Pa mi, mar... jedno sam prišao na Vratilovoj, baš u toj baš 2018. i žena pogledali i samo rekla, ko I prošla dalje. I sad kao, jebi ga. Okej, okay, nekad se to desi, a nekad se desi kao što mi se desilo sa Simonom Halep. Ja vidim tu nju nešto priča sa nekom ženom za koju se ispostavilo posle da je Keva i vidim nešto je dobro raspoložen. I u suštini, kažem, to nepisano pravilo, te najbolji igrače tu ne cimaš. I rekao, ajde, šta vidim, niko mi drugi ne naleće, rekao, ajde, probam. Rekao, izvini Simona, imaš pet minuta vremena kao za intervju a ona, ona ovako me gleda, ja sam sad sve očekivao da mi kaže neću, da mi kaže šta, kako. Ona je pitao, zašto da želiš da pričaš sa mnom? I ovako bukvalno... Jesi ti si mona halp? <laughs> ja bukvalno čutu sam jedno tri sekunde pa rekao ti si kao ono, tad je bila treća tenisarka sveta. I ona se nasmeje i kaže, Kevi, kao ajde. Kao, znaš. I on, Keva, ode i mi popričali pet minuta, ja se zahvalio ekskluziva za za, za sajt, stvarno bilo fenomenalno ispalo. Znači, eto, ja Možda ta, da ona tako toliko čeznula za to, da nije mogla da veruje da si ti prišao. Ja nekada, ne, ali stvarno. bilo i blamova, joj, kako je blamova bilo. Znači, pa da to... se živi zdrav, tek će da budu. E, ali, ali to kad sam, Procet prvi, ovako kad sam prvi put bio, kad sam prvi put bio u Parizu, I mislim, kontao sam da ćemo pričati ovako nečemu, pa sam spremio ove neke pričice, pokušao sam da se setim. Kad sam ispo mentol i kad sam ispo car. Znači da bude ono javno mjesto. <laughs> da, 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 da. ne, ne bude nema... kom njega hvali se <laughs> da, samo. Da, Kako širok čovjek. Ej, priča sa ovim blamovima, da. Idemo, idemo, idemo prvi u ovaj deo. Znači Ajde. to s Gofanom meni je prvi mi je turnir, drugi mi je dan, znači samo želim nešto da uradim da ne ispadne su me džabe poslali, znači već frka u glavi, ono možda zamisliš. I izlazi Gofan posle treninga. Ja reko i ja sad očekujem da će da neće hteti. I naravno ne mogu u sekundi da smislim pitanje i naravno on bandoglavo pitam, ono kao je da se vratimo na, na ovaj tvoj kao proboj na Roland Garrosu koji je bio, šta je ono, bilo od 2012. kad je nije odakle došao od četvrto kola i igrao četiri seta sa Federa. I ono, onako, stvarno nije bio ni zlonameran i ništa, niti je nešto hteo da me spusti, samo mi je rekao, koji put pričam o tome. I ja onako zatrveneo se rekao, jebi ga, ono... Pa dobro, znači, šta te, tako neke to su normalne stvari. Da stvari, to nije... Bilo. Beno... Ali ne, ali, ali to mi je bila škola za dalje, da ti moraš u 5 sekundi da smisliš da odmah znaš. Jer, pazi, ti realno nećeš tu dobiti 10 minuta, nije to dogovoren intervju. Ja sam tu potrošio minu da mi on priča o nečemu što su svi već sto puta pročitali. Ali to je nešto što se, što se uči kroz iskustvo ali bilo je legendarnih stvari. Pa dobro, znam, ja sam... ali, ali vidi, pa, pa, ali, pa, ali uro, samo da ti kažem nešto. To, Ajde. to, t, to, su stvari koje oni, moraju da prihvate kao normalne. Jer Stonsi ne, će da sviraju Jumpy Jack Flash uvek na svakom ne, koncertu, brate, on stvarno, moraš. Ali on stvarno nije, nije bio, niti je nešto me spustio, niti je zlonamerno našalio se, baš je bio super. Samo sam ja bio u fazonu, da li mogući mogoće si ga topiti. Pa ne, znam, ali, znači. ali hoću da ti kažem, znači to oni moraju da očekuju, to je stvar, to je, to je folklor. Naravno, naravno, kažem ti, da. No, da dobro, pa imaš je, neke šablone u pitanju, ali, ima, znaš, koje moraš da sprovedeš najveći, i onda možeš da budeš imitivan na, neku, na neku drugu stranu. Najveći propust profesionalni mi je bio kad sam zaboravio da sam tražio intervju sa Ivom Karlovićem, a zašto sam zaboravio? Zato što gospodin Nole našao za shodno da gubi od Kevina Andersona 2-0. I onda mi zvoni, zvoni mi telefon no caller ID. Rekao, ko je sad? Javljam se kao gospodine Ozmo, kao čekava se Ivo Karlović. I ja sa keca, ono koliko ima do jedno 500 metara ima sigurno, ja trčim, reko, Ivo, izvini, sreća, pa Ivo gospodine, ono nije zamerio ništa. Ali bilo je legendarnih priča recimo jednom tako u Njujorku, u Njujorku najgore nešto što može ti se desi jeste da ti se ide u javni toalet. Zato što iz nikad saznatog razloga oni imaju na kabinama ovako ide pravo ugaonik gde je rupica. I ti se bukvalno možeš da vidiš čoveka. I to je katastrofa. Naravno, desilo mi se više puta, ali što sam krenuo to da pričam, jednom sam se našao mesto do mesto i vidim poznat mi čovek ovako se okrećem. Ko nije tenisa? Ko je? Šta je? I izađem iz WC i sačakam baš da vidim ko je. I znaš ko je bio? Raul. Raul uh, Gonzales. Gonzalez. Gonzalez Blanco. I ja rekao, jel može par minuta? Ja može intervju. <laughs> može par minuta i on kao, naravno, pa ja to meni je to, više nemam, ono uopšte... Blama, mislim, to napada, ti je posao. Napada, taj, znaš čim kako? vide napada odmah, ne, ništa mu sve znaš nije. Znaš kako, to ti je posao, nema, nema šta, mislim, ja da sam dobio tu Raula, njega nisam dobio, ali sam dobio nekog drugog. Krisa Boša ili uh, ne znam ko je bio. Jer ovo listo tu nemoj, sa ženom sam, sa decom sam. To ti ono, kako, kako je da Bašić? Taj, ta nije, teo samo koke slatke, taj je skakoj na guski na patke. Evo, <laughs> to on to je bio je. guska na tuni. E, to A je. A znaš šta mi je najveća žal? Kad sam se uprpio bio. Znači, isto blame u toj bašti u Njurku, i je bio gost. I tamo je zabranjeno i mislim i ja stvarno striktno poštujem ta pravila ako su nam dali toliko slobodu ono neću sada budem da uzmem da slika i daj potpiši mi ovo uradi mi ono ali ej ko šek. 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 Da, okay. I šek dolazi onako onoliko ogroman još sto puta veći nego što ga zamišljaš smese ovo ono jer reko šek ono može slika kao ajde posle ovo ono nešto a tačno je bio na onoliko da kaže da a ovi smarači iz obezbeđenja, kao, priča, da, kao ja da, i sad. Da. I toliko mi je posle bilo žao što nisam uspeo ga navatam. Da. Ali, ali dalje misliš da bi LeBron James sam dobio zvezdu ili Partizan? Apsolutno. Da, da, ti stvarno nisi normalan. majke mi stvarno. E, ja cimo... Kako to možeš da kažeš da si svašta je? Mi ali... si se okay, pa pazi, jedan čovjek dobije ceo tim kao da še. Da, dobro, ne, bukvalno, ali hoće ti kažem. Na osnovu čega to tvrdiš? Ajde, koji su ti argumenti? E, nemoj više o košarci, zvali ste me da pričam o tenisu. Tako. Ne, da, ali to se, to se... Ma su... i u Njujorku sam isto imao tu čas da da postavim Kobe Bryantu pitanje u Njujorku prošle godine, kad je bio gost i baš sam bio onako zadovoljan odgovorom jer sam ga pitao šta je to zajedničko kao za vas, tako velikane, ono, Nadal, Novak, Federer, ti, svi, svi ti veliki. I on je samo rekao kao obsesivni smo čoveče, mi smo obsesivni. Onako, baš ba, baš se nekako, video sam da mu se dopalo pitanje i to mi je onako imponovalo. Ali kažem ti, bukvalno bih mogao da vam pričam do sutra. Pa eto, u Parizu jednom sam gledao neki Fićin meč i bukvalno još jedan čovek i ja navijamo za Fiću. Tu i tu, ok, kad smo na najvećim terenima, već sam savladao taj bonton, ono, ako ne mogu da izdržim, ako se mnogo nerviram, jednostavno izađem napolje kao što sam uradio, na primer, za finale Novakovo sa Vavrinkom i u Njujorku 2016. i u Parizu 2015. Odgledao je jedan set na pulju, iskulirao se, vratio se kao gospodin, ali na tim manjim terenima možeš da navijaš i bukvalno smo samo taj gospodin i ja navijali za Fiću i upoznali se i ispostavi se da je, da je u pitanju tata Ane Konjuh. Znači, i tako gomila neke stvari, interesantnih sitnica za, za blog, za Zanešo, za tako nešto što će što bi ljudima bilo interesantno I tu bukvalno nema bačenog materijala, jer meni je interesantna istica za blog kad sam ja Jurio Agasija ceo dan po Parizu i nisam dobio inter. Znači, bukvalno sam Jurio čoveka ceo dan deset sati. Te, I od... svaki ti ti to je dnevnik i sve što ti se desi ili ne desi je bukval... dovoljno interesantno, jer ljudi vole da vide kako to izgleda iz perspektive jednog novinara i sve to što se dešava tu. Kako se ljudi ponašaju da, da. da recimo bilo je super kad smo ono nola imali konferenciju baš prošle godine e ne prošle vidi mene kad je kad je anderson dobio Federera 2018 pa smo onda zajedno s njim gledali u rezultat u toku konferencije ili ili kad me tim iskulirao ka mene i koleginicu viki iz grčke ma gomila priča ali na vratilova tad kad me iskulirala a onda pred polufinale đoković tim smo bili zajedno u liftu i išli išli ka ovim mestima za novinar i ona sama počela priču kao šta miš ko će dobije kao nova kveta ovo tako da nema pravila ja sam očekivao da će stalno nešto da se izblamirao ali te priče ipak zaobiše ovo što mogu ja da pričam recimo neke priče kad se izblamirao koji nisu se desile na teniskom terenu nema i ono nego oko teniskog terena ne evo e, ali evo, evo, evo zanima ko ne pere ruke od slavnih tenisera nakon što idu u <laughs> WC To je želto, to je želto. I se, to se ide ćemo. kroz prorez na Vratima. To nećemo, ne, to, znači, to... nećemo. Znaš kakav si jedan udarac dobio u plexus od, valjda, Koleta ili ne znam ko je bio kad je Novak dobio protiv Federera ovaj poslednji poen u kabini, a Navratilova sedi pored i komentariše i ne znam ko od njih dvojice me tako razvalio ovde, znaš kako sam određio ima. Znači ja ne znam kako sam mogao da pričam <laughs> do kraja. E, ali šta sam htio da kažem. A, <laughs> <laughs> u, uh, u kući smo bili, posljednji put na Wimbledonu, svi zajedno ti, ja, cvija i Pazi, kola. Pazi, plašim se, iskreno se plašim. Nije strašno, da ovaj nije, ba, ovaj. ne, ne, zato što neću, on je najstrašnije, znaš, nego ono što može da se ispriče. Pazi, ja sam sad sačuvao neke, ali dobro. Ja došao gore, pa naravno, ja došao gore, seo ovaj, u, u, u da legnu i skuliram, već, ne znam, 11 sati, ne, mrt, mrti Ja, kupisim, i šta bi dao da odemo to. <laughs> I stavio sluške, znaš, ovako, kole, ulazi i kaže, tođe ovamo i padu, u nesu sa smetom. Ja <laughs> pa, znam, sil, sam. Ja sam silazim dole, a cvija, a cvija viče, jao, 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 udari mu, znači isekao se neko staklo, a ovo mi je pao ovi, prozir na prsi i <laughs> bože, o bože, bože. I imali su dva ranjenika u razluku od minut vremena. Vrište, cvile, obojca, kole ja padam u nesest smeha. Bez trunke empatije sam. Naravno, ma kakve ove... empatije, ma to je... Povređene kolege, pa kakvi ste ljudi. To je ono, je to mogući? ono što, ti, što ti diže moral u stvari najviše. Yes, to, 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 Apsolutno. Tako kuća je bila glavno. pun pogodak. To mi je najviše nedostalo. Jeste, jeste, stvarno je bilo, stvarno je bilo dobro. Ovaj e mi imamo mnogo, mnogo pitanja stvarno i ja ajmo ajmo bar da, da odgovorimo malo koliko stignemo na Ajde, na neka pitanja. Ajde, pucite, ja sam tu. Da, i to na ovaj ova pitanja koje su došla prva. Uh. jeste prošli Pariz, jeste Rubljova spomenuli u Beču? Na, ne, ne ništa. Na, na, bez Rubljova, nema mi Samo ne, moram da pitam. Nemoš, <laughs> nemoš, nemoš. Kad, kad, priča, priča, kad i... sam prošli? Kad sam pričao kad je bio 180. dečko pre pet godina. O, u, a on je, je intervjuje se 2015. Znači, obojci To je to, to je obodjeste to. Nanjušili smo ozmo. Ali ja volim, recimo, to, to me toliko, ajde, ajde da preformulišem, toliko sam imao sreće tada. 2017. sam radio intervju sa Jelenom Ostapenko posle trećeg kola i onda sam ga bukvalno ponavljao posle svake pobede i ona uzela titulu potpuno, potpuno nerealno. I ti posle finala opet, da. list intervjera. A, djavala. Tad već nema priče sa anonimnim novinarom iz Srbije, nego e, neke Dinči, druge priče. Dinči, Dinči pita uh, za Đumija i njegov tenis. Igra dobro dve godine i onda evo zadnje dve sezone nikako da ga ne ide, kažem. E, ja sada tu moram da kažem jednu drugu stvar. E, ne znam da li ste ispratili po društvenim mrežama šta se dešavalo. Igrači generalno dobijaju mnogo pretnji, mnogo koje kakvih poruka preko tih društvenih mreža i tako dalje. To je Dalje. I uh, to je onako jedna neispričana priča koja stvarno ima ozbiljnu pozadinu u, u nekoj patologiji. Uh, ne znam šta se dešava sa džumijem tenisom. Jednostavno, ok, lošija faza, pokušava sa perom spinnerom, otišli sad u Italiju na jedan turnir i kolima su onako išli jedno hiljadu kilometara, ne znam ste, ste to, uh, je, mislim, da ste uh, videli. Tako je, tako je. Uh, dakle, jezivo kakve pretnje, da. kakve uvrede je da, Džumi me... konkretno dobio svi, i jedno svi... od njih je objavio na društvenim mrežama, ali to šta se tu deša i koliko takvih uvred to je strašno. A znaš šta je to? To su ti kockari koji su izgubili lovu i onda je on sad pukao i prva je reakcija doden Instagram i da izređa čoveka. A znaš šta? u razgovoru ono neformalnom sa teniserima šta su oni provalili. Da onog momenta kad im ozgovoriš, onda oni 99% njih spušta loptu, pa kao nije, pa kao ti si car, pa ovo, pa ono. A da li ošto treba se... tim ljudima dati bilo kakav značaj? Slažem ono, se, samo apsolutno naši ignorm... su pravu, ali eto, ti neki koji su, su imali takve reakcije. Ma meni, ja se sećam kad mi je Aleksandar Alex Kronić... Aleksandar Kronić je malo strašno stavio, no, Da, i kod nje, mi da. Mi smo toga i vesti pravili, mislim, čisto da ljudi vide, ono, šta se sve događa sa čime se su oni suočavaju. Bila je ova tenisa, mislim, to... Eto, govorili smo o, o, Twitteru kao veoma dobrom profesionalnom orođu, ali naliče je upravo to. Gde ti imaš, znači meni koji sam niko i ništa se desi da me neko ono na penali, da me izrađa, da mi neko preti bez ikakvog razloga. A e sad možeš da zamisliš koliko, u kojoj meri se to dešava profesionalnim sportistima. Bila je ona kanadska tenisarka Aleksandra Vozniak, koja je posle dala jedan dugi intervju, ona se je devojka zbog toga povukla jednostavno nije mogla da izdrži to maltretiranje i mogu reći nije prijatno. Znaš, koliko god to bilo, ti kažeš, ma kao pusti ga, ono debil, ne zna, piše, to verovatno ono neki u zamračenoj sobi, ono nije ti sve jedno, znaš, neko ti preti, neko ti psuje, neko ti ovo, neko ti ono govori, znaš, šta su sve Aleksandri pisali, ono silovanja, ubistva, užas. Strašne užas. stvari, strašne stvari, zaista. Uh, Žeko da sam, eto, nisam odgovorio da. konkretno na pitanje za džumijev tenis, ali mislim da treba da otvorimo ovu temu i da pričamo o tome, da, da shvati ljudi tako, o, tako, je, tako je. O, da, da postoji tu veliki problem. Tako je, džumij je inače i, i, sam pričao zašto, ove, ovaj, kakav problem ima i sestanje da njegova mentalna snaga nije ni blizu kako treba da budi, to, to je, to osnovni problem i Ništa, vidjet ćemo, vada to malo da se sad ustali. Željko Kovačević kaže šta se dešava sa Novakom, misli da će nezarašno loše proći, jer ga nešto mnogo muči i kaže moguće još od diskvalifikacije. Pa dobro, o tome smo toliko pričali već da prosto... Pokriven. Ovi, da, pokriven. A opet ne možemo ni mi da znamo onu konačnu istinu zašto se desilo u Beču to što se desilo. Dakle, jednostavno da li je, da li dok je taj ti, problem... Dok si da. ti Čilićevo pobedu završavao, mi smo tu temu već absolvirali. dobro. Samirali. Uh, Dejan Božić kaže, evo će tebi da se sviđa, pošto ti voliš tako da, da pogađaš i znam kad si nas ono cimo sve da ti govorimo uh, ko će kako proći na kraju godine i ko će Aha, sve, sve ostvajati. Koliko mi je dalje. taj tekst pao u vodu. Jel jeste, a? <laughs> pa ne, pa <laughs> nije bilo, mislim. Tako je, a to je bilo za ovu godinu? Da, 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 a baš sam baš i bio dobar. Koliko si me smorio, mislim da je bilo pre pet godine. Zanimljamo na što očekujete u Grand Slam ovo sezoni 2021-a. Podostavno se svi održe, naravno. Dobijemo nove šampione ili će to ponovo stara garda plus Dominic Team međusobno rješavati. A Ruljov? <laughs> da li će da se Bravo. umeša? A, pa vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ne znam, ja, ja ne volim da prognoziram zaista i ove aplikacije što će da budu ove predikcije, ja igrica, da igrica, kažem ljudi... Igrica, čista igrica, da, nema šta to je. Ne, ne računajte, to, su, to su stvari koje... Ali vrlo zanimljive pa igrice. Pa kad je Kafenikov rekao da je poslednji nadalov Roland Garros 2012. ili čak... Pa eto. Pa eto. 13... Evo moćni Kafenikov i omanuo. Da. Da. Tako da. da to ništa ne mora da znači, znaš kako, ono... Iz... Ovi su i dalje moćni, nije sporno, ali mora, mora jednom da se desi. Meni je tu stvarno najveći favorit na duge staze Cicipas, jer on ima toliku glavu i ono što ja stvarno mislim da je važno, a i da se ne govori dovoljno o tome, on dečko nije sueto. Mislim da Zverev ima ogroman plafon koji ne koristi upravo iz onoga što smo govorili, zato što ne, ne dozvoljava da mu se kaže. Cici pas dozvoljava da mu se kaže, on možda nekad na terenu, to izviče se na ćaleta, pa možda to ljudi... Ne, on ima ljude... dobar ventil. I to što ljude kaže što ne... ima običaj da se malo izlupa na društvenim mrežama, da pusti sve i svašta, to je njegov ventil i to Super. je okej. Okay. Ja, Super. Ja nemam ništa protiv toga, znači meni, ali to kako on komunicira, kako on koliko on temeljno analizira, znaš kad kaže ono u Englezi, he is a student of the game. I to sad svi vole da arče i da kažu to za sebe, ali kod njega se baš to vidi. I ja vidim kako kako on to primenjuje, recimo, on je identifikovao kao svoju slabost back and return. On je toliko besomučno radio na tom bloku, to sad već izgleda pristojno. I dalje se muči sa slajsom, sa sa pozicijom kod slajsa, ne igra ga baš dobro, ali ti bukvalno vidiš vidiš u u nekom razumnom vremenskom intervalu da on napreduje. I mislim da uz glavu koju ima a da mu je glava svakako na mesu i da je posvećen kao redko ko, mislim da je on budući broj jedan i neko ko će biti više struki Grand Slam šampion. Ej, no, normalni su, Čale mu je normalan, podušli što sa mamom nisam pričao, ali sa ocem jesam, on je krajnje normalan čovjek, ako sedneš sa njim pričaš, onako potpuno na tereće. I oni on su sveta tenisa, naravno, da. ne mora da bude preduslov za normalnost roditelja, ali može da odigra ulogu. imaju kućiće. Pazi, i, i, moja koleginica plus. Viki. Koja ima psa, taj je čovjek. Uglavnom. Šta, ja nemam saj, ja nisam dobar čovješ. Tako je. <laughs> Ajde, tvoja koleginica Viki, idemo. Da, i ona isto. Njeni, njeni kriterijumi su prilično visoki kada procenjuje ličnost tenisera i ona od Cicipasu stvarno ima da kaže sve najlepše, tako da mi je i to, i to jedan... Dobar reper. I, i dobar reper. Koliko puta si Viška i Bakija i Koleta otkazao zbog Viki na Wimbledonu? Au, to bolje da se ne pominje. Pa ko ima vaučer za klopu, vi ili ona šta? Kako se ti prodaje što Šta kao za sendvič? Maj. Ja, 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 imamo sendvičara ovde. E, ali ne bilo koji, nego bri, gospodski Ovo, šunkica. Ja. Ti si, šunkica, ti si, otmeni, ti si otmeni bot. I, ti si ono. I, moja omiljena. Šta veš? A, kolači ovi tvoji, pa kako? Ha, Čovek, nevjerovatno, čovek dođe i stavi na tanjer, pa to nije moguće što se tebi stavi na tanjer, on je slatko, slatko će sve. Ona čokoladna torta na Wimbledonove. Je... Da, tati je favorit. Brutalno. I onda mu Viki kupuje čok čokoladna torta. Dejan Božić sve pita, kakva je situacija sa Delpom i njegovim porodkom na terenu? Da, kaže po, po mom mišljenju najče gospodin Fer igra što tip turu. Da, mnogo hvali stvarno jeste, gospodin jeste. Ima harizmu da je zaista. Ali recimo i za njega mi argentinski novinari kažu da je mnogo drugačiji odnos prema njima nego prema stranim novinarima. Sad to ne mora ništa da znači, ja mnogo godim Delpa i stil igre i ponašanje, aleto. Ali, eto, ali ako, vidiš, ako se već to spominje, onda onda možda Simona zanimljivo gledaoci. Ima da ima očean odnos prema rumunskim novinarima kako se zove onaj naš kolega A, što pokušava i sa turnira u turnir Christian, da je... Nije Kristijan, nego... Daniel? Daniel, tako neko, nešto, da. Da, da, Dobro, da, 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 da Ivan hoće da, kaže da da, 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 zaista stalno kuka kako, kako Simone ima prema novinarima iz Rumunije, jako loš odnos. Uh, A, ali viš ti imaš potpuno mislim, drugačiji, de, ali, drugačiji iskustvo. Da, znaš. ali mislim da je i ovo i prilika da pohvalimo naše momke i devojke, koji su mahom, ajde da kažemo, skoro, mal, mislim, svi, Pa su, svi iz regiona, da. Svi Uh, po pravili su opušteniji s nama, mislim, zato što smo i mi, okej, okay, imaš taj korektan profesionalni odnos, ali evo vidiš, i Del Potro i Halep uh, kao dvoje tenisera koji imaju jako lepo izgrađenu tu reputaciju u smislu komunikacije s medijima kako su korektni, ha ha hi hi, ali eto vidiš domaći mediji nemaju tako, tako lepo percepciju. Mene Del Potro percepciju. čekao u Buenos Airesu kada je imao problem sa nogom i nije imao da igra da je iskup, Čovek me čekao 10 minuta jer nisam mogao da se pojavim zakazano vreme preko njegovog PR-a sam posla poruku da kasnim i čovek me sačekao e, da 10 što je što, što je za njihove standarde zaista mnogo. To je 10 za minuta za njihove standarde kape. je zaista to prosto da. Mene recimo najfasciniraniji sam bio koliko su pristupačni u timu Rafaela Nadal. Znači, pred Rafino sa Vavrinkom, mislim da je to 2017. bilo. I trening pred finale, dan, dan pred finala, ja sam on otišao na trening da vidim, Toni je stao po priču sa španskim novinarima, ja sam mu pričao postore, ako izvinite, možete još tri minuta na engleskom, može, uvek. Znači, stvarno, ne pamtim da. da. mi je Toni nadal rekao, ne može. Carlos moja isto. Svi u njegovom timu su toliko prijemčivi. Ja, na primjer, kad priđem Benitu, koji je nadalov PR, I kao, jel može nešto? On kaže, eno ti ga pa ga pite. <laughs> Bukvalno je tako. Dobro, ali Benito A? se promenio ovaj, od je postao samo nadalo sluzivac. Dok je radio i za Novaka, iza nadala, bile sasvim druge priče. Dobro, ja to ne znam. Hoću da kažem samo taj, i, i, recimo, ekstremno pozitivno iskustvo sam imao sa Magnusom Normanom. Gde, mislim, ja uvek to postavim ovako, mislim, ko sam ja njemu? Znači, ono, nic zna ko sam neki, uh, ni kaže neki to u intervju, neće to vidjeti ceo svet, nije New York Times. On je meni pred s Novakom 2016. Rekao mi je, imamo trening, ja ga sreo isto tako, ono, presekao ga na ulici, mislim na ulici u kompleksu, on mi je rekao, imamo trening od 12 do 1, u 1 i 10 me čekaju na ovoj klupi, u 1 i 10 čovek nacrto, 15 minuta pričali, ispo fenomenalni interi. I kako to da ne poštojem i evo, imam potrebu evo i danas da kažem, baš zato što je bilo, bilo i nekih suprotnih primjera, ali eto, uglavnom u svetu tenisa je, su, su ljudi prijemčivi i I jednostavno, što Novak često zna da istakne na konferencijama, a to je da smo svimi deo istog sveta i u suštini radimo na tenisu, dakle da tenis bude još veći, bolji, šta god. A sad ja moram da ispričam jednu priču, pomenuli ste Benita Nadalovog agenta. U O2 areniji nema cigarete, ali tako, ne sme da se puši. Naravno. Međutim, kole ne bi bio kole da nije pronosao štek. E sad, ko se sve nalazi u tom kole, tom Mark šteku Rose. na cigareti? Mark Rose, koga nikad ne bi spojio s onim Roseom koji je osvojio olimpijske igre. Zato što je dupla veća. Da, ali Vjetnam, kad se je outfit, naš, totalno je onako uh, uh, underground. Ali, pored njega su tu još Nikola Seskude i Benito. Tako da je to četvorka. Kole, Benito, Eskude i Rose, ekipica za, kole, za cigar. Kole, kole za vršan po buđacima, intervju i ostalo. Kola ima jedan nas, samo se vi zazete u, u životu i odserviruje jedan nas protiv uh, devojčice od 14 godina. Ali jas i jas. <laughs> jas, jas. Ovo se ti me hvali. Uh, kakva je, da, Draganče pita, može li tenis preživjeti 2021. Mm. bez publike? Može. Može. биће naporno, bit će napeto, ali се и se i, i preživjet će tenis bez publike. Absolutno. Ja uopšte ne sumnjam u to. I što Mislim. ovo što najavljaju nagradni fond da će biti manji nagradni fondovi će, mislim da, mislim da je turnir u Rimu to lepo uradio ove godine i mislim da će to biti neki trend, a to je da se ne nužno toliko smanji koliko da se pravilnije rasporedi. To je suština priče. Zato što, pogotovo sad za ovu generaciju, mislim, neće timu ili Novaku ili Nadalu nešto pretarano iz džepa ako sad uzmu manje za finale i polufinale, koliko će značiti ovima ako budu veća lova za, za kvale i za, i za prvo drugo kolo. Mislim da će preživeti, apsolutno, mislim. Evo vidimo čak pa do pre nekoliko meseci je bilo nezamislivo i svi su kako mora se putuje, ali eto, pronaša se neki, neki model sa tim balonima i evo funkcioniše, čak će biti eto, u, u lockdownu u Engleskoj će biti, biti turnira, što je nam je bilo nezamislivo do, do pre, eto, samo nekoliko meseci. To sa smanjenim kapacitetom može sasvim fino da izgleda, videli smo, u krajnjem slučaju nekad i ta mala publika intimnija može da napravi bolju atmosferu nego kada je pun stadion onih sponzorskih mesta koji ni ne gledaju mečeve. Vidim, i... U Antwerpenu je bilo stvarno sumorno ono polufinale i finale kada je belgijska vlada zabranila potpuno prisustvo ne samo sportskim događajima nego bilo kakvim okupljanjima je, su, su zapravo zabranili da se dešavaju u zatvorenom prostoru, bilo kakva okupljanja. I nije to ličilo ni na šta. Beć je bio vrlo korektan, a evo sada u Parizu, ovih nekoliko mečeva, naš centralni teren, Bersi, je, očekuješ nešto, ali kamerna atmosfera, ništa se ne dešava, neki poeni su bili jako dobri koliko god da je meč bio. Dinamički, kako bih to mogao da definišem, a da ne, budem, da ne budem baš naopak, nema veze, bit ću naopak ne vredi, ne mogu da, da ublažim toliko koliko je, koliko je no, rec, je ja, dinamika meča bila, bila jeziva. Uh, obojica su onako otezali već standardno po svome uh, Hteo si jezivo pravili. da ublažiš. To ti, ne, ne, to ti ne, je Pa, između ostalog, da, što? Onda ćemo mnogo bipujemo po ovoj misli. Mnogo nam je fin. Yes. <laughs> yes. Elem, uh, šta sam, šta sam htio da kažem? Dakle, bilo je i nekih stvarno dobrih pojena, bez obzira na turovan meč. Uh, publika bi tu sigurno bila u delirijumu, u transu, ovako se ništa nije desilo. Ma ne, neću da glumim sad da je meni isto, ali jednostavno mogu da kažem da sam se već navikao, a kad se daj Bože vrati, to će biti fenomenal. Onda ćemo, i mislim da su i sad sportisti u stvari shvatili dodatno, oni koji su bili svesni dodatno, oni koji nisu bili svesni, sada su tek shvatili kolika je vrednost publike i šta je, koliko je zapravo važno i koliko je srž sporta I da uopšte nije fraza kao kada oni kažu, na primjer, igramo za vas ili tako nešto. Stvarno jeste. E, vi pričate, ja slušam, ali i gledam pitanja kojih ima toliko zaista, ali evo, mi smo se... A izaberi neko fino, pa, neko zanimljiva. Pa, sva su zanimljiva. Ajde, piči. Ali stvarno. Pa, ajde, piči, ja što, to što moramo da završavamo pa lako to ništa. A, a? moramo da završavamo, dobro. Pa, ove, mislije, ima neki kraj, znaš, ali... Početak razprič... je kraj, razpričali. Početak je početak. Ali, ali evo, recimo, ajde... Ne, konfučije. Ajde, Više ovo... kengur. <laughs> Jel ja si spremio neke ruske klasike Ivane i danas? Uh, imamo... nisam, ne. Danas imamo domaće, ovaj, domaće pozdrave. Ali polako, je li došlo vreme? Nije još došlo vreme za pozdrav, Viško. Nije, nije. Evo, kaže, futi u srcu, recimo, kaže, zanima me ko su po vašem mišljenju najslabiji igrači koji su uspeli da osvije Grand Slam, a ko su najjači kojima to nije pošlo za rukom? To je interesantno pitanje. O, pa to moramo tamo početak 2000-ih možda da tražimo. Pa meni je na Albandi ono, tamo je bilo... odmah mi je prvi ono najjači koji nije. Koji tu, nije, da. Tu, tu da, nemam da, da, dilema. Da, da, najjači lakat u tenis. Najjača podlaktica u istoriji tenis. Ma, Gonzales, Ma, Ko bi meni bio sa, sa, sa mislim, čelična pa najslabi, ruka moja nadima. Naj, Najslabiji mi je Mio Johansson, realno. A znaš šta, imaš ti one Edmondsona i one za koje niko nije čuo, koje je uzo, jer ovi nisu došli. Dobre, ajde da. da pričamo ipak o nekoj naš, novi, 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 ja. da, unazad, da. Za to stvarno ima dosta primjera. ali to je novi eri, recimo da mi Thomas Johansson... Da, Johansson sa Australijom, onom... Jer Thomas Johansson je real... pa kako... Možda i Korda. pa tu je, da. E, A, ali, da, ja, da si vidio si što mu dobro igra. Jeste. Sebastian je, je Korda, što nije, nije Levoruk. Nego... Meni je, je... Korda bio opasan igrač. Ja sam Kordu, o, za Johanssona mi je Korda bio onako ozbiljno igrač. Ipak igračine. klasa, da. slažem se. A rao. meni, je, meni je David Ferrer, znaš. Iako ima mnogo R u imenu, ja moram sad to da kažem. Kazi još jednom. David Ferrer. Ferrer. <laughs> Sreća pa Federer ne igra, nismo ga mnogo spominjali. <laughs> ne, ali na šta, ljudi ga nekako prečesto u tim pričama prenebregnu ga, a on je čovek u eri najjačoj imao takve rezultate kakve je imao. Mislim, onda igra u bilo kojoj drugoj eri, on bi sigurno imao Grand da, Slam. Da, jedan titul. od jakih be, bez Grand Slema, ali hajde da nađemo jednog od slabih sa Grand Slamom. Slabi, pa no, dobro, šta smo rekli, Korda Johansson? Ajde, seti se. Šta bi još moglo da bude? A sviš po Wikipediji, Grand Slam Champions. Kud? Ne, gledam, gledam, gledam <laughs> pitanje, pitanje. pitanje, Pokušam pitanje. da odeberim još neko pitanje. Znaš šta, ovim. finalista ovaj... imam brda, ali sad titule... Šta imaš? <laughs> ajde, dobro, nema da boći više, više ozma. Ajmo sad još, uh, ajde sa još par pitanja. Evo, mora jedno koje je posljednjeno meni. Cera, 1, pita da li se izrećam prvog teniskog meča kog sam prenosio u karijeri i kako je naslao famozno divno. Ja ne znam, ne je prvi meč teniski, ne je prvi prenos uopšte, ne znam. Ja toliko zaboravljam, toliko sam površan, toliko sam paošan za te stvari da je to nevjerojatno. Ja moguće se ne sećaš ne, prvo? Ne, ne. Apsolutno nemam pojma. Da me sad pitaš, ja ne znam da li sam prvo prenosio tenis ili futbol u životu. Mislim, no, znam, znam. Da, majke mi. Ne Moramo onda tebi da napravimo kviz kako poznaješ samog sebe. Ne, da, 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 da ne, ne znam ništa o sebi. Ne znam ništa o sebi. To što se tiče te, evo, evo, evo samo da kažem jednu stvar. Čovjek me, uh, ovaj momak jedan, uh, intervjuje se ne za neki politički, za, za fakultet. Opa, Jel smo živi, zdravi? Čim te intervjuješ sa fakulta. Dobre, dobro, dobro. Ušto volim ove žive emisije. <laughs> ove, I kaže, kad si prenosio futbolsku reprezentaciju Srbije, rekao, nisam nikad. Kaže, kako nisi? Pa rekao, nisam. Pa kaže, ja si u Pekingu igrala Srbije i Argentina. Hum. Ju. Hum, da. ja pogledam i jesam. Eto, majke mi, toliko ja te stvari, prosto nemam, nema neki, ali šta da razim. E, ja, znaš kom je pao na pamet? Gaudio možda? Gaston Gaudio. Dobro, da, to je ta, to je ta mm. ovi priča sa ono, Korijom i... I ovi... i ovi Albert Costa i svi ti ono Roland Garros pre nadala. Pa dobro, ali Gaudio ima ozbiljno priču iza sebe, znaš, zbog toga kako je došao do toga što je radio. Mislim, doping i to, znaš. Da. Ove, dobro, Uh, ajde, evo zivane, jedno pitanje. Uh, kaže se za gospodina Ivana Gojdarević. Aj, aj, aj. Ko je to? Pogrešno ti što je predstavlja. <laughs> Očigledno. Dušan Radovanović. Ne, znam se. Ako je neko gospodin ovde, to je Ivan. Stvarno. Mi, to, ti ja Potvrđujem. Ti ja smo dva dripca, u stvari, odnosno na ovo gospodina ovde. Je tako? Realno i jasno. Da. Uh, pita, uh, da li je verovao u svog teninskog miljenika koji je svoj ATP beč čujenog Andreja Rubljovi, šta očekuje njegu u Parizu? U Parizu? Uh, daj, skida. <laughs> titulu bez izgubljenog seta. <laughs> Ne, pa mislim da će malo da padne o, recimo neko četvrt finale. primer. A Kaj, beč, beč, Samo. Beč, ne, Beč sam iskreno očekio da će Nole da ide mnogo, mnogo bolje i zaista nisam video da bi neko drugi osim Noleta mogao da, da uzme Beč. Uh, koliko god da je bio tu i tim i šta ja znam, jednostavno, eto, desilo se to što se desilo, ali dobro, Novak no je napravio cilj i onda su se nekako vrata otvorila za rublje da odredi za što je trebalo. Da, dobro. Ok, ajmo polako da, ovi, jer sad ovde ima toliko, opet se ovi ljudi muvaju preko našeg ovde čata, želim vam sreću, ali... Ovi, ICQ. Da, ICQ, ali ajde evo, evo možemo, možemo, da, možemo da vidimo za kraj uh, jedno pitanje koje me vrlo zanima, kaže, prokomentarišete radu Albuta. Baš me zanima vaše mišljenje. Čovek nema ništa, retko muči favorite. Danas iznenadio Hurkača. Andrija, ja se nikako ne nebe složio da nema ništa. Meni Albot ima baš u stvari nešto skriveno duboko u sebi što mi je što mi je frapatno da tako redko zapravo izbaci. Dakle, čovjek koji ajde sa jedne e, strane kada ga vidiš, Albot zna sve, igra kompletan sve zna tenis, čovjek sve zna. Da. Da. Ali, ali kad ga vidiš, zaista nekako deluje kao da je tu došao da se zeza na teren, da se igra i onda odigra meč tako da si ti potpuno šokiran koliko to može dobro da izgleda i onda ga nema, ne jedan meč, nego ga nema, tri turnire ga nema nigde. Dobro, s tim da moramo sada da kažemo i da Hurkač nije onako baš top, top. Pa da, I da, nije, nije napravio to nešto... za sada onaj napredak koji se očekivao. Da. I, pa ja ina čekam. Naš, Burgač mi je copy paste, previše. Previše mi je ono, baš mi je... Da, ono. ali, šta, da, jedno, vreme, jedno vreme je delovao da bi stvarno mogao, ali mislim da kretanje uopšte nije, nije poboljšao. Nije spektakularno iznenađenje to što je Albot dobio da. Hurkača, to upravo, samo si. hoću da kažem. Absolutno. Ali, ali definitivno Albot je kompletan tenisir. Kaže Zlatko, SGA 21S, kaže da nisi u pravu ozmo, da nije Aleksandar Voznak, nego je Rebeka Marina ostavila tenis zbog pretnje. Ove, ali se vrlo u prošle moguć. godine. Jeste, vrlo moguće. Jeste, upravo je čovjek. Aleksandra Voznijak je isto bila neka priča je da je to uticalo, ali ova je baš javno, javno rekla, da. Da, da, ali evo ja Hvala sam is, je, evo ja sam isto Radenkom ispravio nije Gaudi, nego poerta. Ja sam isto, ovaj, ja sam isto Permosa. A ja mislju da ti misliš kao zbog da. toga kako je išlo finala što je Koreja trebalo da, da, da dobije da, da, i to. Da, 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 da. Ovaj, dobro, dobro. Ee, OK, imamo. Zatvaraјe da. dok ljudi ne provale, šta se šta se pričali napak. Dobro, dobro. Gasi. Gotovo. Имамо uh, imamo rođendane još. Ajde. A, uh, rođendane imamo... Ozmo je poliglota, on, on može da čestita. Ako ima neki да sa tim rće da se uklopi. Graute, što ne jasno stavno treba to iskoristiti. Ajde vi samo nešto, nešto časkajte. Koji su ja sam... rođendani? Pa da, dok Aha, kažem, moraš, da, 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 da mi se ovdje izgubi, mislim da sam našao, jel, mi bukvalno 10 sekundi. Ništa, Rubljov. <laughs> šta, šta, šta sa njim? <laughs> Njega uvek možeš da spomenuš. Kada ne znam o čemu ćemo, tu Rubljov. Ne, moj Kiriosa, brate. Dobro, Per. Benoa, gospodin. Moram da vam ispričam anegdotu koju je meni ispričao Janko Tipsarević. Kaže, uh, ne znam koji je turnir bio u pitanju, nije neki veliki. Uh, ide hodnikom do slačionice a, i čuje neko udaranje i urlanje i kako prolazi pored slačionice, tako vidi Pera koji lomi reket, sklanja, uzima drugi reket, lomi. I kada je vidio Janko, kaže, o, haj Janko, i nastavi dalje, treći. <laughs> Onako I tako, lagano. Da, i tako Me, metodično. Je metodično. To je, znaš ko je to uradio? 11 reketa je polomio posle ja, meča u Slačionici. To... Ne, to, to je bilo na terenu. Ovi u Slačionicu otišao, sačekao, Linstead. Izgubio je tri puta za redom finale dubla. Uh, Vimbledonsko finale dubla. Uh, I onda je otišao posle tog trećeg u Slačionicu, 11 reketa, jedan po jedan. je Mogu izravi. ja dok Viško traži jednu anegdoticu. Ajde. A, čekaj, ali znaš da imaš anegdotu inače za kraj, tvoju. Ti si već šest moraš. Pa nije ima, evo, ne, ajde, ne, neka... udarit ću ovu, pa ću setiti još nečak. jedan moj kolega iz Poljske koji je potpuni ludak, znači postavlja pitanja tipa da li bi više voleo da si gitara Jimija Hendrixa ili ne znam. Ja zna, obožavam tako pitanje. Najjači lik. Tomas Lorek se zove, imam, imam baš na sajtu sport kluba, sad u Melbourneu sam radio intervju s njim sa njegovim najluđim pitanjima. Ali kako kreće priča? On kad vidi da je neko iz Srbije, dođe i počne da viče župska berba. Zašto to radi? zato što je svojevremeno na Challengeru u Poznanju sa Ilijom Bozoljcem radio intervju o 45 I minuta je i ovo ovaj je mu pričao o župskoj berbi u Aleksandrovcu. I sad, napet oko struna konferencije one 2016. na meštanje mečeva Novaka uhvatio BBC u mašinu. Ono onako, znači samo gleda ko će ga pita nešto da ono odmah odgovori. I ovaj se javlja za reč Tomaš, koji je to kralj javlja se za reč i kaže, noče, kao ako budeš imao vremena, da li bi došao sledeće godine na župsku berbu Aleksandrovac? I <laughs> genije. <laughs> I sad novak iz onoga, znaš kao, šta, kako? I onda dok se preme i onda umre od smeha i kao, ne, ne pijem vino, ali doći ću ovo. I takva pitanja ima car, znači, neverovatno. Car. E, a, rođedani su o, u nedelji koje je pred nama samo dvojici igrač i moram da vas razočaram. A, Antoine Oan, Francus, pa eto. I Jozef Kovalik, pošto uh, Sala ima urođeno francusko R, da, mogu bi ti da čestiteš na francuskom ovaj, rođenu. Kako se kaže na francuskom? Bon anniversaire. Bon anniversaire. <laughs> Ašante. <laughs> Ašante. E, a Jozefu Kovaliku ćemo da čestitamo, pošto je na slovak, evo ovako. Dobro, to su nama bliski slovenski narodi. Jesu, samo sada da čuti da bi mogli da čujemo. Samo ima... Šta, Šta je? E, tako je. Dobro, moglo i gore, ko zna šta imaš u tabovima. Šćasne na rođenjim. Eto, eto. Eto. Tako Jozef. Da, Jozef. Štuca nekada. Da sve ne najbolje, Jozef. Da si nam živi, zdrav, Jozef. A, dobro. To je to. Jel imamo neke pozdrave za kraj? Ko će prvi? Apsolutno. Ajde, ozmo ti, ti si gost. Uh, pozdravio bih, ajde sad, za kraj malo da budemo ozbiljni, pozdravio bih sve ljude koji imaju sluha i strpljenja za osjećanje i potrebe drugih ljudi, pogotovo u ovom ovako teškom periodu. U ovo je bilo u tom stilu. Krade ti leba. Krade ti leba sale sa ovim. Ti? Dobro je da, da pravim uticaj, znaš, to, to i, da, i, da, da polako to krećemo. To mislim i inače, a pogotovo sada. Dobro, ti si iskoristio priliku, ovaj, a pošto mi svake nedelje pozivamo, mi lupetamo gluposti, znaš, tako da, a ti si sad hteo da, naravno, da. sasvim ok, da. Koliko si razmišljao pozdravu? Priznaj, smišljao si ga bar dva dana nisam zato što, zato što su to neke teme o kojima ja i inače i razmišljam i nešto intimno i pišem, tako da mi nije, ali da ja sam unapred razmišljao, jesam, ali mi je trebalo jedno minut da smislim kako Hoće će da izgledati. Hoćeš da pričaš to što, to što si malo čas rekla za pisanje ili? Ne, ne, Dobro, ne bih. Dobri. Kada bude trebalo, objavit ćemo u svakom slučaju. Da. Jel tako? Ko Bog da. Uh, ja pozdravljam, uh, u stvari u vezi sa jednom velikom godišnicom koja je bila na jučerašnji dan, odnosno 102 godine je prošlo od ulaska trupa srpske vojske na čelu sa Vojvodom Petrom Vojevićem u Beograd posle probijanja Solonskog fronta. Uh, pozdravljam sve one koji će narednih dana nositi Natalinu Ramondu na reveru. Ja pozdravljam sve one koji žive gdje Ološ noši, nosi, nosi značke i sene opačke. Ko zna, zna o čemu pričam. Braviško. Ajmo, otvore ovo. Da si večera? Nisam. Evo, sad ćeš od naših drugara iz pizza bara da, Aj, hvala Bogu. da nešto malo njamneš. Danas smo dobili jednu debelu, debelu pizzu. E, drugari, hvala najlepši. Hvala tebi, Oz. Ej, da, čekaj da nam na se potpišeš. Daj. Hvala na pozivu, oprostit ću vam što se čekalo do 30. epizode, ako budem ponovo skoro gosti. Izvini, obosti. imali smo, imali smo neke, neke onako male, ovi, neke malo Bitnije poznate... Bitnije stvari od tebe, recimo. Malo poznate igrače. Ko je bio, neki novak i ko je... Neki novak i neki ovako igrači koji su među prvi 20 na svetu i tako. Gdje potpisujem? Na šolju se potpisujem. Svoju? Tako je, tako je. Da neću korin šolju. Dobit ćeš drugu šolju, ja obožim ili stvarno je nemoguće. Nevjerojatno, samo da pokupi nešto. Ajde, Dob... u redu, dobro, lepo piši, nemoj da Tako je. Može. Može. Zmovi jedno. Jedno je napisao tri slova. Ti nije, nisam pisao od osmog osnovna. Bolje je za tastaturom. <laughs> Pokaži. E, bovoj i, dio. i odjavljujem. Uz pa, ovo odjavljujem. Ćao svima, prijetno. Hvala. Ajde vidimo. Ćao. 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 Kako...